je zanimljiviji svet u zatvoru nego na slobodi. Pa da, da, i to je svet koji ima svoju logiku i čovek počne i da navija za njih kao na filmu. I onda sam ja pisao bezbrojne žalbe njihove tamo, između ostalih, najzanimljiviji od svih slučajeva, tih žalbi koje sam pisao, jedan mali ciga koji je došao sav zgužvan, koga su optužili za ubistvo, silovanje i pljačku istovremeno, ubio neku ženu. I pošto su ga se odrekli roditelji, neće advokata, on je bio zgužvan i kako je pričao tamo svima, šta, kažem ja njemu jedan dan, kao što sam sa svima razgovarao i ulazio u njihove slučaje, ajde ti meni sve da ispričaš kako se to dogodilo. I on meni ispriča ceo događaj i kune se da je nije ubio ili da nije hteo, ali da mu nije jasno kako je do toga došlo. Dobro, rekao, ja sednem i napišem u žalbu na način u kojem potpuno nadadvokatski, tako reći, njegovu... Kao drveni advokat napišem. Pa ne, napišem mu savršeno obrazlažući događaj potanko gde se on izuzima iz svake od tih radnji. I to je bilo tako napisano da je sudija odmah pozvao roditelje zbog advokata, kad su oni pročitali kako je on to napisao, oni donesu mu paket, dečko se kovarne i umesto na smrt, jer je tad bila smrtna kazna, jer je bio viđen za smrtnu kaznu, daju mu 14 godina robije. E sad slušaj. U to vreme bio još jedan, mi smo se tamo u ćeli, odnosno u toj sobi delili na gornji i donji dom, tamo Cigamala, tako se to zvalo, a ovamo su bili takozvani privrednjaci, onda ovi klinci beogradski koji su malo pucali, privrednjaci i to društvo beogradsko, i tu se onda naprave takozvani kolektivi. Taj mali je posle toga, kome sam spasao život, uključio se, fizički me napao, jer sam hteo da zaštitim jednog dečka sa Kosova, koga su svi u takozvanom pederskom zezanju, to se tamo tako zove, pa onaj mali vrištor lukao, a ja sam onda skočio da ga branim. Prvo sam fino jednog po jednog skidao sa te gomile, dok na kraju nije ostao samo baš ta. Ja ga onda opomenem jednom, drugi put, treći. Ona je nastavlja još jače kao važi princip nemešanja u tuđe poslove i meni pukne, a ja pripremam moju završnu reč, odnosno uvodni izlazak na sud i ometo me, galami, onaj vrišti, ja izađem, kažem, sad, da li smijem da kažem, izađem na sred Knez Mihajlova, tako se zove šetalište pored onih kreveta duplih, i kažem, teško mi je da to izgovorim, kako se to tamo mora... Mora integral. Izgovori, stanem na sred Knez Mihajlova i kažem, dođi mene da jebeš, mamu, ti jebem cigansku. Izvinjam se i publici na ovim rečima, ali tako se tamo govori, moraš s njima tako da govoriš. I on, umjesto da se postidi, s obzirom na to da sam ukoliko možda 15-20 dana pre toga spasao život, on ovako jednim mangupskim pokretom ramena, odjedno vidiš telesina jedna, krene prema meni. Da se obračuna na srete Knez Mihajlove. Ja kad sam vidio po tradiciji, kad sam se tuko skinem naočare ovako, bacim, oni svi pritrče, on se zaleti da me udari, a ja sam još uvijek mislio da u tom trenutku, jako sam spreman, mislim, čovjek će u neki čas, on zamakne da me udari, ja se izmaknem, on promaši, i u onom trenutku kada je, zadržavši se da ne padne napred, krenuo nazad, ja ga razvalim i on, onako kako je bio u nekom pokretu unazad, celu onu polovinu 10 metara teturujući se, zabije se u neki zid. I podiže se odande i kaže, sad ću da te zakolje, mamu, ti jebem četničku. I izvadi iz nekog šipka od kreveta, onog, izvadi nož. I tamo ima sve, sve se to nabavi, sve se to tamo krije. I krenu pre mene i zato skočiš ovi, razdvojiše nas. Posledica, noćima su mi držali stražu, ovi moji kolektivci, da me ne zakolje dok spavam. Onda dođe početak suđenja, sad ja izlazim na sud i sutradan u svoj štampi koja nam inače stiže, na po celoj strani izveštaj. Kad su oni vidjeli s kim imaju posla, da to sve što sam ja pričao, što su oni mogli da ukapiraju, ne samo istina, nego u mnogo većem stupnju, a svakome od njih ideal da se makar šta da je uradio u Lidsko pojavi u novinama. A tebi cela strana. Cela strana.
Kada si najveći kriminalac u Srbiji. I manje više to što je, dakle, na celoj strani, nego, pošto sam ja sutra dan, polazeći na sud, srećem se s advokatom, vode me kroz one hodnike u centralnom zatvoru, i na putu prema advokatu odvedu me u jednu prostoriju, do gola me skinu, pretres i oduzmu mi sav materijal koji sam nosio za advokata, čak on je iznosio moje zabeleške i pripremu odbrane, a moja žena napolju prekucavala to. Tako da sam, onda on dođe sledeći put, donesem i ja sam se tako prirodno branio na taj način, ali to je kada bilo zabranjeno i oni mi sve to oduzmu. Ja, došavši na sud, saopštim da počinjem štrajk glađu. I to pukne u celoj svetskoj štampi na svim prvim stranicama. Čuveni pesnik, filozof i tako dalje. A istovremeno je trajalo suđenje šestorici, čuveno suđenje šestorici levičara. Ja sam ovom bio pa desničar. Tako da su oni kod Dolanca se lepo predstavljali kao budni komunisti, ali koji brinu o narodu srpskom. I vest da sam ja počeo štrajk glađu toliko uzburka, da tako kažem, javno mnjenje svetsko, osim naše udruženje književnika koje prstom nije mrdnulo za 40 dana koliko sam štrajkovao glađu da išta urade da me zaštite, nego pukne i u zatvorskim krugovima da istoga popodneva zakažu sednicu, to sam ja naknadno saznavao, celokupnog vrha vlade i policije, da vide kako da se, jer traže kredite, traže, a ovde se brukaju, jeli, pred svetom. I ponašanje policije se radikalno promeni ovih stražara u odnosu na našu sobu. Svaki dan na kantinu, svaki dan na kupanje, ljubazno, ove robijaše koje su tamburali prethodnih dana oslavljavaju se sa druže, gospodine, sve dobili nalog da budu fini. Kad su oni videli kolika je moja moć tada u odnosu na njihovo poboljšanje života, ciga mala cela, najlepše što su mogli da se obuku, dolaze jedan po jedan, izvini teze, o mene zvali tezane, zato što sam kao pisao teze, a ja kažem, ne pišem ja teze, nego pišem antiteze. I onda sam tako malo po malo postao Anta, pa doktor Antonije Tezić, što je jedan od mojih pseudonima, mnogobrojni. Doktor Antonije Tezić kaže, izvini tezo, nismo znali šta radimo, može da računaš na nas, ono što sam ti pričao za zabelu, jednog sam istamburao, još jednoga, ovaj koji je još veća mešina bio i koji mi je pretio da će me tamo ubiti u zabeli, kad dođem u zabelu. Jer ja kad sam ga dohvatio preko stola dok me je nešto začikavao i vređao i ja trpeo dok mi nije puklo, ja skočim pa ga podignem preko onog stola gde smo ručavali, jedini sto gde je bio između tih redova kreveta, ja ga podignem na onaj, uz onaj krevet preko puta koji je bio odmah iza i podignem ga ovako gore nekom ludačkom snagom koja mi je došla i tresnem ga dole. I kažem mu, rekao, samo još jedan puta, rekao, da ti čujem glas, sva surutka iz mozga izaći će ti na svaku pičku koju imaš na sebi. I posle toga ponovo straža dupla i to se dupliralo sa tom cigamalom tamo. Međutim, svi su se najsvečanije obukli da dođu da mi se poklone kad su to videli i da mi ponude sve svoje usluge. I ono što nikad niko nije doživeo, pošto sam ja pisao završnu reč, evo je ta završna reč, ovo je drugo, ali izašlo već pet izdanja završne reči, sad će i šesto, kao moja odbrana, filozofska odbrana, kako me inače Benjamin Pejović, divni advokat, koji mi je jedini ostao, a i Guverina me branio, i Vujini, sve sam ih oterao, jer su mi tražili da priznam da sam kriv, pa će proći minimalno. Što je i Bulatović, predsednik Udruženja književnika, savjetovao mom ocu, radeći policijski posao, nažalost. To moram da kažem, što je kasnije izazvalo veliku polemiku između njega i velikog profesora Nikole Miloševića, koji me tad jedini u javnosti onako štedro i otvoreno branio i zastupao. Veliku polemiku koja je uzburkala celu javnost, baš zbog tog ponašanja Bulatovića. Dakle, Benjamin Pejović, koji mi je kazao ovako, samo vi pišite ono što vi jeste, pesnički, filozofski, načelno branite svoje pravo na slobodu, na i tako dalje. Ja sam, dakle, jedva dočekao to i napisao sam filozofsku raspravu koju je Zoran Stojanović u izdavačkoj knjižarnici u Sremskim Karlovcima uvrstio, to je bilo treće izdanje, u biblioteku svetske filozofske baštine, rame uz rame s najvećim svetskim filozofima. Posle čovek jedva da ima pravo da bude živ kad bude za života svrstan u takvu ediciju. Ali ti si odmah u politici postao politički mrtav kad je Gogov kovac kojim je trebalo probosti
Josipa Broza u kući cveća, oteo Vojislav Šešelj. Tad je zapečaćena tvoja politička karijera. Pa ja ne znam da li je zbog toga zapečaćena, ona je unapred u osnovi bila zapečaćena, jer niko ko nije pristao na neku pozadinsku igru nije imao šansi da uspe. Kako ti je Šešelj oteo Gogov kolac? Nije mi on oteo sam Gogov kolac. Ja sam zakazao to. I, međutim, kad je UDBA čula da se sprema taj izbacivanje Tita iz Beograda, još se nije znalo da ja u Čačku sa Ćalovićima, sa advokatom Divnim Ćalovićem i njegovim sinom Ivom, sad sa advokatom Istiso Glogovu Kolčinu u Potoku i pripremao, to se još nije znalo, pa sam nosio kroz Srbiju onako inkognito. Međutim, oni kad su čuli da se sprema taj protest i da ću se ja naći na čelu te priče, oni su odmah, naravno, sa TV kamerama poslali svoga piona Šešelja da se šepuri da će onda izbaciti Tita, naravno što se ništa nije desilo, ali se napravila gužba. Ja dođem, dakle, na svoju priču. Jesi ti imao svoj Glogov kolac, pa to, ja donesem. Šešelj je imao svoj. Pa nikakav on nije imao Glogov kolac. Ja sam donao taj Glogov kolac. Međutim, pošto je ovo meni oteo sa Miloševićem 2 meseca pre toga, to je bio maj, a u februaru, znači 2-3 meseca, oteo mi je moju stranku, gde su mnogi prešli tamo u Srpsku radikalnu stranku, koja je na jedan krijumčarski način, dakle, oteta meni. Oni su, kad su videli mene, ti moji dojučerašnji, da tako kažem, sledbenici iz stranke, a otišli kod Šešelja, dograbili onaj kolac, ja sam rado dao i krenuo da stanem da održim govor. Na toj, međutim, Šešelj, koji je uzao komandu, ne da mi da se ja pojavim, i tako da su oni šepurali na jedan nedoličan način u mojim rukama Glogov kolac, koji je proizašao iz moje pesme Glog dobavlje Beli grade, napisane mnogo godina ranije, koja mi je takođe bila u optužnici, znači da sam u Udruženju književnika čitao tu pesmu protiv naroda i države. Ja sam istesao logično, po tradiciji našeg naroda, da se vampir probode i da nas ostavi na miru, jer su Titoidi nastavili i dalje da vladaju. Tako da je ta slika sa Glogovim kolcem otišla na jedan skaredan način, vezala se za Šešelja, oni su mi posle vratili. I taj Glogov kolac sam ja u mojoj knjižari Svajrosa, koji se zvala Glogova sfera, odmah kod Beograđanke u Resavskoj ulici, držao u velikom izlogu, okačen dole, a dole je bila knjiga Mire Marković sa Šiljkom u vode i ispisana cela pesma Glog dobavlja i Beli grade. To je priča o Glogovom kolcu koji je na taj način otet, izgubivši taj trag i način i razlog iz kog je bio napravljen. Da li je meni tada time zapečaćena politička karijera, to sumnjam, nije zato, ali zapečaćena je zbog toga što ja nisam hteo da pristanem ni na kakve nečasne političke pozadinske igre. Ali ti si nepopravljiv, ti bi se i sad za nešto kandidao. Pa nagovaraju me, mnoge stvari su me nagovarali. Primera radi, to ekstremizacija i to funkcionalizovana za našu štetu ove srpske radikalne stranke, često je izazivala potrebu da se istinska narodna radikalna stranka, koju sam ja osnovao i dao joj profil filozofski i politički, obnovi. I pa su me zvali više puta, pa ja nisam hteo da uđem u taj mulj politički. Sad ćeš da se kandidaš za gradonačelnika Beograda? Pa ne, kažem da hoću, ali prirodno da oni koji su me godinama nagovarali da se vratim na javnu scenu, videli u toj prilici da će izbori po svemu sudeći biti pojedinačni, dakle ne stranački, i da bi trebalo, pošto su mnogi upoznati sa mojom vizijom budućeg Beograda i arhitektonskog. Kakva je tvoja vizija, pošto smo odavno bez svih vizija ostali? Evo, primera radi, ono što bi promenilo lice Beograda, trebalo bi da Trg Slavija, da na dostojanstveno i pravo mesto stavi Dimitrija Tucovića, i da se na tome mestu, tačno naspram hrama Svetoga Save, a s druge strane Palate Albanije, postavi spomenik Majici Slavi, majici svih slovenskih bogova. Jedan obelisk koji bi mogao da ima i fontanu i koji bi bio nešto kao triumfalna kapija u Parizu, kao neko obeležje našeg nacionalnog identiteta, koji bi u celom potezu od Palate Albanije do hrama Svetog Save oličavao jedinstvo naše stare i nove vere, za koje sam ja pronašao zajednički imenitelj. Ne ide na štetu hrišćanstva i našeg pravoslavlja, naprotiv, ojačava upravo
hrišćansku poziciju za koju se opredelio naš narod. Druga stvar, na tom istom mestu, dakle, to bi bio mesto, centralno mesto proslave slovenstva, našeg istinskog, mnogomilenijumskog identiteta. S druge strane, imamo takođe potez prema železničkoj stanici. I imamo razrušene zgrade generalštaba, koje treba da ostanu zauvek takve, ali treba da budu konzervisane u ovom obliku i da ne budu ruglo, nego da budu kao spomenik. Znači, one kao takve, možda nikad niko to nije rekao, ja sad mnogo puta sam to kazivao, evo sad prvi put javno kažem, a da se na mestu povežu te dve zgrade jednim slavolukom, koji bi nekom vrstom kapije, koji bi bila kapija Slavije. Odozdo, da se i taj potez prema majci Slavi poveže u jednu jedinstvenu crkvu. To je samo jedno od mnogobrojnih ideja. Drugo, sa mojom Teslijanijom, udruženjem Teslijanija Bela Golubica, već sam i poveo akciju da se ružna imena naselja beogradskih, braća Jerković, Veljko Vlahović, što je jedna sramota da ljudi prokazani kao ekstremni komunisti, za koje znamo kako su zlo počinili našem narodu, nose nalepljeni na imena nasilje u kojim žive stotine hiljada ljudi i da se jedno od njih nazove po Tesli, da se zove Nikola Tesla nasilje, a drugo da se zove Milanković. I da se slične skarednosti koje se i dalje provlači sprovedu. Kad će Srbija konačno rehabilitovati Milana Mladenovića, istaknutog pesnika, filozofa, književnika? Ta rehabilitacija se već dogodila formalno 2009. godine, dakle dobio sam rehabilitaciju za jedan deo svog stradanja u komunizmu i postkomunizmu, ali konačna rehabilitacija za mene je zapravo pobeda mojih ideja zbog kojih sam od najranijih dana trpao i progon sa svim posledicama koje su me pratile i koji nisu samo mene pratile, ali mene su kontinuirano pratile bezmalo do dana današnjeg. Kao poslednji politički osuđenik u Srbiji, ti si hteo da se aktiviraš kad je dozvoljen višepartijski sistem. Bio si među radikalima, kandidovao se dva puta za predsednika Srbije i umalo živu glavu nisi izgubio. Da, zaista je pravo čudo da mi je i sad na ramenima, s obzirom na vreme u kojem se zaista za tako žestok otpor i neprekidnu pobunu završavalo negde u jendeku pored puta. Koliko puta su trebalo da te ubiju? Ja nisam ni paranoik, niti volim da od svojih nedaća pravim javne skandale, ali mogu da kažem da se nekome od izvikanih stradalnika i dobitnika svojih stradanja i političkih i književnih i drugih desilo 5% onog što sam ja istrpeo. To bi do sada već imali povelje i Nobelove nagrade za mir ili ne znam šta bi već dobili. Ali pošto nikad nisam volio da od toga pravim skandala, skandali su me sami od sebe pratili. Šta su ti sve radili kad se kandidovao za predsjednika Srbije? Bio sam kandidovan, to je pravilno, jer ja sam kao književnik i od najranijih dana pripadnik pesničke i filozofske sfere uvek borio se za ono što je filozofski ideal bio u svim vremenima, svi koji su se ozbiljno bavili sudbinom i smislom čovekovog postojanja u svemiru. Nikada nisam u osnovi mislio da se bavim politikom i kada sam dopao Robije 84. 5. Nisam još uvek imao u svesti da je to bavljanje politikom, naprosto sam se bavio za istinu. Ali politika se bavila s tobom ceo život? Ceo život od samog početka, da. Te kasnije se videlo kad smo se raslojili, kada je jedan otišao na jednu, Vuk Drašković na jednu, Šešelj na drugu, kad su se pozavadili Zoran Đinđić, koji je bio moj đak politički u studentsko vreme, na treću. Odjednom sam vidio da kada su praksisovci odjednom se prefarbali u neke nacionaldemokrate, a pre toga su bili ekstremni bolševici, tako reći, čak i u okviru marksizma. Reci lepo, staljinisti. Staljinisti, premda kad je reč o Staljinu, malo drugačije sada ja gledam na to nego kako nam je servirano. Kada se pogleda cela istorija bolševizma, naružen je Staljin, a onaj kojim je prethodio Lenin je mnogo veća zver bio od njega. I jedan od naj
sramnih ličnosti u istoriji celokupnog čovečanstva. Poslije svega, Stalin ispada jedini sposoban komunista. Stalin je bio veoma sposoban da odbrani na kraju krajeva i integritet države koje je pripadala i Rusija i koje je Rusija na neki paradoksalan način i stvorila posle. Više je modernizovao Rusiju nego toliko careva u Ruskoj. Kad čovek ode tamo i prođe kroz Sankt Petersburg, Rusiju i druge gradove, vidi nečuvene stvari. Stalin je pravi naslednik Petra Velikog ispada. Izgleda tako, premda evo i sada imamo jednog pravog novog Petra Velikog, čini mi se da Putin sa svojom strategijom ide tim velikim putem. Kako je formiran srpski višestranački sistem? Je UDBA formirala sve stranke u Srbiji i određivala ko može da bude kandidat za predsjednika, ko može da bude poslanik? Naravno, to je bilo više nego jasno i ja sam se lično upustio u osnivanje Narodne radikalne stranke sa advokatom Guberinom. Ta stranka je trebala bude naslednik stranke Nikole Pašića. I jeste bila. S vama je u stranci bio i Toma Nikolić iz Kragujevca. Da, vame, Toma Nikolić je na početku bio, neka se ne ljuti, jer mi se dopada njegovo političko ponašanje i transformacija tokom vremena. Čak mogu da kažem da je on za mene najveće iznenađenje na političkoj sceni. Naravno ne zato što je sada predsjednik, nego zato što je pokazao jednu veliku mudrost i hvala Bogu da je sa mojih gledičkih planina rodom, sad sam ja pustinjačio po gledičkim planinama mjesec i po dana tokom ovoga leta i hvala Bogu neka je dakle takav čovjek na čelu Srbije prvi put, ali ne mogu da zaobiđem ni činjenicu da u vreme kad sam ja došao u Kragujevac da osnujem Narodnu radikalnu stranku, dakle već negde u januaru ili februaru 90. godine, Toma Nikolić je pokušavao da postane član Kragujevačkog odbora i baš se sećam situacije kad ja izlazim iz kola kojima su me tamo dovezli, sam sam došao, Toma Nikolić mi otvara vrata i kaže izvolite gospodine predsjedniče. I posle Toma Nikolić iz potaje sarađivao i privoljevao ili dobio zadatak da dovede Šešelja u Narodnu radikalnu stranku i njih dvojica su izvršili prepad. Tako da sam imao, eto, to dvostruko iznenađenje, ovo i drugi put i veliko razočaranje, da sam morao da napustim Narodnu radikalnu stranku. Šta je Šešelj bio? Radikal ili crveni vojvoda? Pa, bio je on sve. On je, moram da kažem, naravno, svašta i pisao sam, čak sam u Sina Rugo, u ovoj mojoj knjizi Kraj bronznog vremena, može da se pročita jedan pamflet koji sam tad napisao i koji je izašao na prvoj strani tabloida, Šešelj luda na dvoru Karađorđevića, kad je jurio za onim Dolgorukovim tamo po Španiji da ga dovede. Nije on bio luda na dvoru Karađorđevića, nego luda na Krambetu Slobodana Miloševića. Pa to je bilo naravno iz potaje i pozadine, to smo mi znali šta se radi, isto tako i Vuk. A bio je sposoban čovjek, bio najbolja... Upravo sam to hteo da kažem. Najbolja batina Slobodana Miloševića. Ne, ja sam hteo da kažem, pošto ne volim da govorim negativno ni o kome, svi su davali svoj trud, svako je na ovaj ili na ovaj način možda želeo dobro Srbiji, svako je pomalo i nosio glavu u torbi i pretrpeo krupne stvari, jedino što su neki umeli to da unovče, kao što su to Drašković i Šešelj, da veoma unovče i kroz ličnu slavu i kroz imetak. Ja nisam nikad trgovao onim što sam najbolje znao, ni poezijom, ni filosofijom, pa eto, ni antičkim idealom politike. I ostao si Don Kihot u Srbiji. Kad su ti isključili struju? Ah, pre 4,5 godine. Ti si jedini građanin Srbije koji nema struju. Ne, ima još takvih. Mnogi danas nemaju zato što nisu plaćali račune pa su došli pod udar elektrodistribucije. Ja sam međutim dao prilično para da bih se uselio gde sada stanujem. I isekli su mi struju neki stanari koji su naumili da se dokopaju tog prostora. Pokušali su i da me tuže. Posle tog prepada i posle te bezmalo atentata gde ne samo da mi je isečena struja nego su mi je brava na vratima uništavana u više navrata, nisam mogao usred zime da ulazim u kuću dok se nisam snašao i dobio sam sudsku presudu još pre 4,5 godine, pravosnažnu privremenu meru da mi se struja vrati. Do dana današnjeg privremena mera nije sprovedena zbog potpune propalosti našeg pravnog sistema. Onda sam rešio da to istrpim, zato što se umeđu vremenu namnožilo mnogo ljudi koji ni krivi ni dužni usled lično katastrofalnog
materijalnog stanja nije u stanju da plati jer su prihodi manji od troškova i onda su mnogi počeli da žive bez struje, da se prilagođavaju. I kako sam ja uvek voleo da živim kako živi narod, da ne prednjačim i da pokušam da od onog što radim i znam da radim nekako preživljavam. Ma struja je luksuz u Srbiji. Kad se upali svetlo, svašta se vidi. Bolje ugasiti svetlo i terati ovako do potpune propasti. Tako nam se i piše ovako kako stvari idu i kako narod sve siromašniji. Koliko puta su pokušali da te ubiju? Skoro da mi je teško da to tako čujem, jer iako je zaista bilo tako, u nekoliko navrata sam bukvalno golim rukama se spasao kada je bila nameštena situacija direktnog atentata. Dakle, sada je tome tačno 9 godina. Postoji jedan prostor u ulici, u Lominoj ulici u Beogradu, koji je nekad bio neki dom zdravlja koji je bio potpuno napušten, ali je konstrukcija ostala očuvana i tako zvrelo je prazno u sred tog dvorišta u Lominoj ulici. I moji prijatelji koji su stanovali tu, u blizini stalno sam dolazio, hajde, kaže, kad se već toliko zlopatimo sa Svajrosom, sa mojim izdavačkom kućom koja je Vazda bila proganjena, izbacivana i to je jedan deo, dakle, te gulgote koji sam imao da preživim, hajde da zauzmemo taj prostor i da tu postavimo Svajros. Ajde. I rešimo se, i to baš na dan 5. oktobra, te 2004. godine, što nije samo jubilej onog 5. oktobra, nego i jubilej mog hapšenja, jer mene su 84. godine, upravo 5. oktobra, uhapsili po povratku iz Pariza i tako dalje. I ja u slavu, dakle, obeležavanja svog jubileja, 20 godina od padanja u zatvor. I dan oslobođenja Beograda 5. oktobra. Tek uđemo mi, osvojimo taj prostor i damo ime Svarožana po tome što se ja zalažem za to da se i naša slovenska mitologija paralelno sa našim hrišćanskim identitetom ugradi u naše, ne samo svakodnevno obredovanje, naš svakodnevni život, da se setimo naših bogova koje smo pogubili i zbog našeg vrhovnog boga Svaroga, koji se nalazi u korenu reči Svajros, kako sam inače nazvao svoju izdavačku kuću još pre 4. veka, čiji jubilej sada upravo ovih dana obeležavamo, nazovemo tu prostoriju osvojenu Svarožana. Međutim, među osvajačima našao se jedan žestoki ravnogorac, koji sam inače i ja, i zbog, dakle, Čiča Draže i Ravnogore sam ležao na robi kad još niko nije smeo ni da pisne. Sad su svi naši političari igrali u tim partizanskim filmovima po gradskim komitetima. Naravno, dakle, našao se jedan žestoki, dakle, Ravnogorac koji je pozvao svoje druge Ravnogorce, četnike, i oni su malo po malo počeli da zloupotrebljavaju taj prostor i da ga pretvaraju u jedan svinjac. Znači, da dolaze tu, da ometaju i da me isteruju iz prostora u koji sam uložio dosta i para da se to sve sredi. Napravljena divna redakcija, a opet sa željom da se napravi neki ravnogorski kulturni centar. To je bila priča da bi se i njihovo učestvovanje u osvajanju Svarožane na neki način verifikovalo i da se i taj prostor do koga je meni veoma stalo, znači pravac dejstva, valorizuje. Međutim, oni su malo po malo pokazali se da nisu nikakvi četnici, da nisu nikakvi ravnogorci, nego da su naručeni partizani preobučeni u četnike. Ja sam ih nazvao Četizani. Jednog dana će izaći i moja knjiga pod nazivom Četizani, što je uopšte počeo od Šešeljevog četnikovanja, pa do eto tog događaja i daljih simulacija ravnogorstva, zapravo jedna nesreća velika, zbog koje ni do dana... Šta su ti uradili konkretno? Onda su počeli pretnje izbacivanjem i dovođenje nekih koljača iz ratova koji su trebali da me prete da bi ja odatle izašao, da bi oni zauzeli taj prostor. Onda su me proglasili za izdajnika i napravili preki sud i doveli jednoga, ja mu znam ime i prezime, ali neću reći, znam i koga je doveo, dakle to su konkretni ljudi. Zauzeli su moju kancelariju,
pozvali me da dođem tobože iz nekih izdavačkih ili prijateljskih razloga i kad sam ja ušao u kaputu zima, decembar, taj čovek koga sam ja poznavao, umesto da me pozdravi, ustao je, udario me glavom u mozak ovako direktno, svom silinom volovskom, a taj čovek je bio inače sedmostruki prvak u rvanju. Takvom glavom me udario, da i dan danas od tog udarca imam posetioca iz svemira, ovde mi pred okom igra, znači trajno neotklonjiva povreda oka. Međutim, održao sam se nekako, u tom trenutku nisam izgubio svest, možda u jednom sekundu, ali sam se brzo povratio i po instinktu odbrambenom uzvratio za zamahom i prebacio ga onakvu telesinu preko tri stola gde je sedao taj preki sud, tako da se sve kako se ga udario. On je skočio, zaleteo se, evo opisujem događaj, onom telesinom zabio me uz zid i počeo da me davi. I da ga nisam od pozadi uhvatio za kosu i vukao, udavio bi me, bio sam na ivici, znači da izdahnem bukvalno. Međutim, u tom trenutku preovladao je njegov bol, on je popustio, stao da moli da ga pustim. I ja sam onda vidio da mogu da ga u trenutku ubijem jer je bio gotov. Ja sam ga samo odgurnuo i rekao, ja se više ne borim, radi sa mnom šta hoćeš. I tako se ta situacija završila. Ti si golim rukama se spasao od presude Četničkog prekog suda. Četizanskog prekog suda. Četizanskog prekog suda, koje onda je tu bilo simulacija suđenja. I moram da kažem u znak zahvalnosti jednom čoveku, ja sam tu dakle sedu u svom prostoru koji su oni okupirali, meni koji sam, dakle, možda više nego iko u novijem naraštaju, a sigurno u posleratnom naraštaju, javno se založio za ne rehabilitaciju, nego ispravnu valorizaciju ravnogorskog pokreta i posebno svete mučeničke ličnosti generala Draže Mihajlovića, koji sam i teorijski ravnogorstvu pridodao atribute koje mu nikad niko nije pre toga pridodao. Objavio sam i knjigu Ravnogorske pesme u ovom Svajrosu, koja je prikupila neviđeno bogatstvo narodnog stvaralaštva u vreme tog ravnogorskog otpora. Dakle, šta sve nisam uradio i celog života nosio glavu u torbi, za toga sada se odjednom pojavljuju jedna gomila nikog i ništa, jel, da na prekom sudu... Da su oni veći četnici od tebe. Da su oni, a da sam ja nešto i nekoga izdao. Šta ti si izdajnik, šta? Ja sam izdajnik, kao izdajniku mi suda i osuđuju me na smrt. Pojavio se jedan čovjek po imenu Koreć, koji rekao, ljudi, jeste vi normalni, na što ovo liči. Ja sam tu sedeo i organizatora cele priče, rekao sam, slušaj, viteže, ako je tako, pa ajde da se ja izbavim tako, izađi napolje da se ti i ja, jedan vojvoda, izađi napolje da se mi malo porazgovaramo ti i ja. E, nije sve, onda izađe napolje, nego je hteo mučki da me likvidi. Čekaj, tebi je četnički vojvoda s fronta hteo da presudi. Tako je, da, i na Meštaljka preki sud, sve se to događalo tada. Ko je veći četnik, da li Vuk Drašković ili Šešelj? Nijedan ni drugi, nije to, ne bih to merio, možda su u nekom trenutku u nešto iskreno verovali, ali u trenutku kada im se pružila prilika da im se kesa napuni i da postanu i slavni i da budu lideri, naravno da su zaboravili na sve ideale. Zalagali su se za ono što je bilo probitačno ili ono što im je eventualno bilo naređeno. Oni su bili za sve što je moglo da se naplati. I za četnike, i za Ameriku, i za slobu, i protiv slobe, šta god treba ako možete naplati. Naravno da je bilo takvih prevrtanja na dnevnom planu i u načelnim stavovima, kod Šešelja manje u načelnim stavovima nego kod Vuka, jer kod njega je sve baš tako moglo da prođe. Isto tako i u smislu dnevno-političke konjukture. Ali opet mislim da je iza toga stajala jedna ruka ili jedna organizacija ili jedna volja koju sam ja raspoznao još davne 81. druge godine u Parizu kad sam se upoznao sa našom emigracijom i sa celogupnim istinskim položajem našeg naroda, ne samo u trenutnom tadašnjem stanju, nego i uopšte
poziciji našeg naroda, naših vlada i u Prvom i u Drugom svetskom ratu, kad sam bolje razumeo svetsku političku scenu, kad sam razumeo gde i odakle se sve to režiralo. Niko u mojoj generaciji o tome tada još ništa nije sanjao. Da li UDBA još uvek vlada Srbije? Uvek vladaju tajne službe svuda i one su uvek na vezi sa tuđinskim tajnim službama. Možda je to sada vidljivije nego što je bilo pre. Za koga sad UDBA radi ako je odavno prestala da radi za Srbiju? Pa čuvao bih se tih nedvosmislenih iskaza. Siguran sam da i u redovima i tajnih službi državne bezbednosti ima iskrenih patriota. Ja sam za sve ove decenije, tako reći, video da su mnogi ljudi, pa kao što su se i učlanjivali u komunističku partiju, a nisu bili nikakvi komunisti, na taj način se očuvavao društveni status, život porodice, nisu ljudi imali kud, morali su, bili su primorani, da su svi terali kao ja, onda bi možda do toga ne bi ni došlo, ali možda nas ne bi ni bilo. Znači, UDBA kao i naši političari čas rade za Amerikance, čas za Ruse, čak za Evropsku uniju. Mudar narod imao bi svoje predstavnike i svoje jake igrače za svaku od tih opcija i to vrlo jasno profilisano kroz, recimo, političke stranke. Koje si najviše iluzije video tokom formiranja političkih stranaka u Srbiji i toliko željenih promjena koje su se pretvorile u pakao da mi sada se sa nostalgijom sećamo i druga Tita i komunizma i Jugoslavije i svega što smo doživljavali kao tamnicu naroda? Možda bi sećanje na druga Tita moglo i da izaziva određenu nostalgiju, da kada bismo svi bili kratke pameti i kada ne bismo znali i poznavali istorijske činjenice šta je on uradio pre svega 1941. godine za tuđinski interes, izazvavši građanski rat ovde u Srbiji, izazvavši bratubilački rat sa krvavim posledicama. Nemoj da se bojiš, Srbi su narod kratke pameti, ne pamte ništa. Pa poneko pamti, kažu, dovoljno je da jedan ima koji dobro pamti, pa da sutra da možda iz tog pamćenja povrati se. Pošto je takvih malo, lako je takve otpisati, evo da vidimo tvoj slučaj, ti si odavno otpisan iz javnog života Srbije. Ne, ja sam se sam povukao. Ja sam se povukao pre 15 godina i moram da kažem da mi je ovo prvo ozbiljno javno pojavljivanje uopšte posle 15 godina. Inače, godinama dok sam se uzaludno borio da nađem ozbiljne političke saradnike u toj potpuno izrovarene... Zašto se ti uzaludno borio? Ja sam se borio za antički ideal politike kao žrtvovanja za javno dobro u vreme kada se otvorila politička scena, što se desilo 4 godine posle mog izlaska iz zatvora, i to u vremenu kada, kao posledicu tog robijanja, nisam imao pasoš. Bio sam primoran da sa porodicom boravim ovde, pa sam onda smislio da osnovim izdavačku kuću, koja je tada takođe kao privatno bila zabranjena, ali je postojala neka forma trajnih radnih zajednica. I dugo sam razmišljao kako da preživim tada, dok su svi bežali na drugu stranu ulice od mene, pošto sam četnik, robijaš, UDBA prati, snima, momentalno ono ko stane 5 minuta da razgovara, vodi ga, sutradan ga poziva na informativni razgovor i to ga vode ne u kancelariju, nego ga vode u zatvor, centralni lupe onim vratnicama teškim da se čovjek prepadne, pa peva i posle toga mora da radi šta mu kažu, da ga ne bi uhapsili. Kao što su i meni nudili, pa se ja rekao... Jeste li nudili da radiš za UDBA? Pa držali su me kad su me uhapsili tog 5. oktobra, 16 sati su me, prvo su mi ceo dan pretresali kuću, uzeli su svaki papirić koji je mirisao, knjiga, spisa, to je sve posle spaljeno i uništeno i 5-6 tomova mojih parijskih dnevnika su mi spalili posle, pošto su ih prvo trajno oduzeli i onda posle celodnevnog pretresanja kuće, onda su me odveli na 15 minuta na informativni razgovor u sred medenog meseca, koji je trajao posle 14 meseci i onda genijalni režiser, pokojni Živko Nikolić, hteo je sa mnom da radi na jednom filmu koji upravo opisuje te uzbudljive događaje koji se izmisliti ne mogu sa Parizom, sa emigracijom, sa robijanjem i nečuvenim događajima tokom mog robijanja, potonjim svim borbama mojim. I onda je on taj film, kad je proučio građu, evo to je baš u ovoj knjizi završena reč, to možda se u njoj vidi, tu ima jedna hronologija na 30 strana svih tih događaja koje je pripremio sjajni mladi filozof Nebojša Kovačević,
On je došao i rekao taj film treba se zove Medeni mesec. Šta se ti žališ kad si proživao Medeni mesec koji je trajao nekoliko decenija? Eto, da, i nažalost... Znači, ti si još uvek na Medenom mesecu? Ponovo, pošto sam sada se oženio Ruskinjom, kad sam izmislio pojem Ruserbija i napisao knjigu pesama Ruserbija, onda mi se stvorila i Ruskinja, divna, mlada, lepa, sa sinovima koje sam uzao na brigu, koji su sjajni, i eto, tako da sam opet na nekom Medenom mjestu. Ti si jedan od retkih Srba koji se oženio Ruskinjom, ne samo da bi se sve Srpkinje, nego i svi Srbi bi se udali za Putina, a ti si uspio se oženiti sa prelepom Ruskinjom. Iz Jekaterinburga, čiji preci su sahranjivani i današnji pokojnici na nekih 300-500 metara od Ganjine jame, tamo gde su pokupani, gde su ubijeni Romanovi. Tako da, eto, predstoji mi putovanje u Rusiju da vidim tamo, ali eto... Možda znači, ću... Romanovi su ubijeni u tvojoj tazbini? U mojoj, bukvalno u mojoj tazbini. Čak postoji i određena... apokrifna porodična verzija o poreklu moje supruge da je njen deda direktni u stvari možda od Romanova kao jedan od sinova tajnih, ukoliko to uopšte ta priča može da prođe, ali to ću ja pomno ispitati, a možda će to interesovati nekog novinara ovoga cara pokojnog svetog cara Nikolaja. Milane, ti si iz ugledne porodice, tvoj otac je legendarni profesor pravnog fakulteta. Kako si ti našao vrtlogu događaja i dopao si zatvora? Mogao si da budeš pravo dete komunizma? Mogao sam, naravno, ali od samog početka. Eto, taj instinkt u prvoj Beogradskoj gimnaziji, prvo su me izbacili iz devete. Što ste izbacili? Zbog 8. marta pisao sam... Protiv 8. marta? Protiv 8. slavljenja 8. marta, sa jednom ironijom u odnosu na to licemerje. Ko te izbacio? AFŽ, žene, ko te izbacio? Upravo AFŽ, kako sve pogađaš, ali u osnovi... Čekaj, ti si prva žrtva AFŽ-a i ženske ruke u Srbiji. To sjajno zvuči čuti. Istina je, dali smo nam da radimo pismeni zadatak pod nazivom Večnom heroju našeg naroda umjesto cveća. To je, mi sad pišemo taj rad. Ja onda uzmem pa se narugam profesorki, koja inače u tom trenutku još nije bila udata, a imala je prilično godina. Naravno, nije to bila aluzija, ali taj patos večnog heroja žena. Ja onda pokažem kako su kroz istoriju žene zapravo imale bezbroj puta šansu da se afirmišu i da su im čak istorijske okolnosti bile mnogo naklonjenije nego muškarcima koji su išli u ratove, koji su morali da se bore. Čim pređeš kućni prag, ulaziš u zverinjak, borbe s drugim muškarcima, žene su uvek bile u zatiši, u zaklonu, nekako sen kad su ratovi, pohare, silovanje i tako dalje. Ali, i da, s druge strane, da je licemerno da se slavi 8. mart jednom danu u godini, treba da se slavi svaki dan. Ja napišem takav rad i, naravno, nastane skandal, jedinica za sam rad, naravno najbolje sam pisao na celom Novom Beogradu i šire, i u to vreme već sam tada napisao pesme sa 16-17 godina koje evo danas po antologijama se vrte, i dobijem keca za taj pismeni zadatak kod direktora. I direktor, koji je bio stric Slobodana Miloševića, Velja Miloševića, deveta gimnazija čuvena kao Bastilja, školska Bastilja, gde je vladala crnogorska klika. I to ona najgrđa komunistička, ona partijnom genezom se obnavljala i kod njega čovek me razume, mlad čovek, ali majka, ali majka, ali majka, svaka druga, treća reč koja je bila, i posledice toga izbacim iz škole, posle me terali da se šišam, a ja nisam hteo, i oni me izbace iz gimnazije. Ti si u politički život uveo Zorana Đinđića. Upravo je on ponikao u devetom krugu, kako je ovaj čuveni divni novinar Roganović nazvao nas iz devete Beogradske gimnazije deveti krug, dakle pakla. Kako si upoznao Đinđića? Pošto smo, studirajući filosofiju, imali obavezu da održimo takozvano hospitovanje, znači predavanje u nekoj školi, na času, da održimo predavanje i da dobijemo ocenu od tamošnjeg profesora. Ja sa Slobodanom Žunjićem, mojim kumom,
već tadašnjim kumom, odem upravo u našu gimnaziju iz koje su nas obojicu izbacili. I njega su izbacili, pre mene čak. Ali ne iz političkih razloga, nego tako što je rekao razrednoj da, i takođe Crnogorki, da mu se na glavu popela. I zato su čovjeka izbacili iz gimnazije, on u drugu, a ja u prvu gimnaziju. I nas dvojica odemo da hospitujemo kod našeg velikog profesora filosofije, koji je tvorac Novobeogradske filozofske škole, kojim je napunio i današnju katedru Filozofskog fakulteta. To je bila najbolji student i posle, svi su proizlazili iz tog velikog čoveka, koji je bio i pisac i mislilac, Milan Kovačević, koga sam ja još onda prozvao Sartorije, a drugi je bio Pera Živadinović, koji pa ideja, voli pa ideju, koga sam prozvao Pjerkegor, jer je on obožavao Pjerkegora, a ovaj Sartra, pa ovaj postao Sartorije, to su sve junaci ovog opsenarijuma ovde, još od iz tih vremena, a ovoga Pjerkegor. I, dakle, dođemo da hospitujemo i meni Kovačević Sartorije kaže, ima jedan mali koji će da sigurno studira filosofiju i ti ćeš da ideš kod njega da predeš u njegovom razredu, ali kaže, pazi, drčan je, svaki čas diže ruku, nešto pita i tako. I odem ja, a ne Žunjić, dakle, mene odveo kod njega u razred. Ja sam, sad će se predavao Bergsonu i po pravilima 10 minuta pre kraja časa završavam i dajem đacima priliku da oni postave pitanje. I ovaj uskače mali, dakle, Zoran Đinđić. I kad se završio čas, pozovem ga ja, ajde, rekao, sa nama u zbornicu i odvedemo ga u zbornicu, Kovačević i ja, gde smo uvek igrali šah. I dok sam bio đak, igrali smo šah i namestimo ga i od tog dana Zoran Đinđić, da bi se kvalifikovao, ja sam u to vreme bio predsjednik studenata filosofije, pobunjeničkih večite pobune, to se danas ovi klinci što se bune, oni se danas ubacuju u fotelje, jeli, kada se pokažu kao studentski lideri, kao primjer radi Čeda Jovanović, i koga je baš Đinđić, jeli, ustoličio i ufoteljisao, a mi smo za to išli u zatvori, svaki čas su nas vodili na ispitivanja i na pretnje i hapsili. I tako je Zoran Đinđić meni dat na staranje, kad dođe na studije, da brinemo o njemu, kao što je bila tradicija 9. kruga Novobeogradske filozofske škole. Ti si rekao Đinđiću da ne može da bude ozbiljan filozof ako ne zna da nauči šah. Pa nije mogo, svi smo igrali šah, tad je šah bio... Jer je veliki majstor šaha bio profesor Mihajlo Marković i svi su morali da znaju da igraju šah, inače neće od njih ispati nikakav filozof. Nikakav filozof. Ali to je nekako, i sam Kovačević je igrao, i ostali njegovi đaci, svi od reda, igrali smo šah i to je bio način okupljanja. Oko šaha smo se okupljali i svako ko je hteo da se kvalifikuje. I kad su izbačeni profesori filozofskog fakulteta i kad su prešli u Institut društvenih nauka, oni, pošto su bili zavodni, oni su po čitav dan igrali šah. A igrali su šah i žalili se na svoju kletu sudbinu. I terali su marksizam i svoj bolševizam praksisovski kroz ceo svet i od toga pravili svoju dalju karijeru, tako da su oni profitovali od izlaska s fakulteta, a mi koji smo bili njihovi studenti i Kanda sledbenici, mi smo stradali tamo. Naprimer, meni je bilo prosto i suđeno da budem asistent na tom fakultetu i pokojni profesor Životić je hteo da me uzme za asistente za opštu filosofiju. Međutim, s obzirom na reputaciju 68-aša, jer ja sam učestvovao u čuvenim studentskim demonstracijama 68-a, čak sam, dakle, kao maturant prve gimnazije, učestvovao bukvalno od prvog sekunda u tučnjavi kod podvožnjaka i potom... Ko je vodio te studentske demonstracije 68-a? Vuk Drašković? Maka. On je vodio kordon policajaca protiv studenta, u to vreme je bio žestoki i žestoki protivnik studenta, kao što je posle bio i žestoki protivnik Draže, čak onaj ideološki krvni neprijatelj u svojim napisima, sve je on izokrenuo. Ali 68. godine je u osnovi taj pokret kojim su studenti bili prevareni, vodila antisrpska koalicija koja je poturila ekstremne boljševike, praksisovce, profesore, da se oni bune u ime protiv izneveravanja osnovnih načela marksizma. Čega su oni bunili? Za više komunizma, a ne za manje komunizma? Da, to bož protiv socijalnih nepravdi, protiv... Protiv crvene buržoazije. Crvene buržoazije, dole crvene buržoazije. Oni su hteli da se nazove crveni univerzitet Karl Marx. I zvali su ga. I žao mi je što, eto, ja sam to posle... Možda baš u Dugi sam, kad sam... Ti si bio tada urednik ili glavni urednik. Dugi je i kad sam dao onaj ogroman intervju 90. godine, u vreme kad sam komandovao Narodnom radikalnom strankom,
I tamo ja napišem i kažem Nenadu Stefanoviću, eto, šta radi Miću na čelu Demokratske stranke? Zašto nije osnovu, recimo, bar socijaldemokratsku? Zašto nije tamo? Kako to sad? Kakav je to preokret u svesti? Ja to rekao njemu. Kad ja pamtim i u dvorištu Filozofskog fakulteta gledao i slušao kako Miću proglašava Crveni univerzitet Karl Marx. E pa hajde, stavi onda Marksa kao ideologa Demokratske stranke. Znači, taj sraman preokret se desio. Ja to napišem dosta meko, pošto je meni Mićun drag i tad mi je bio. Kad sretnemo se u Nijagari na nekom srpskom danu, nekoliko meseci iza toga, nešto smo obojica bili gosti, ne znajući jedan, on kad je mene tamo video, ono, ovako okrene glavu od mene. Rekao, šta ti je, Mićun, igrali smo i šah i prijateljevali dok je on bio profesor, asistent Štalija, student i u tolikim pobunama učestvovali. Zajedno ovako okrete ga, kaže, šta to pišeš, šta to pričaš po novinama? Pa rekao, čekaj, ili sam rekao istinu, jel si proglasio Crveni univerzitet Karl Marx? Je li činjenica da to nema veze sa demokratskom ideologijom, recimo, sa istine, kaže, a što moraš to da piše? Pa sad, ako ćemo da krijumčarimo, Mićune, nemoj sada. Drugo, doveo sam Desanku Maksimović tada u dvorište Filozofskog fakulteta, jer su me odmah delegovali iz tog akcionog odbora, iako sam bio još gimnazijalac, ali s obzirom da je deveti krug već bio raširen po fakultetu, pa smo se mi družili dok smo bili u gimnaziji, recimo Žunjić i ja, mi smo već bili tu kao da smo studenti. I mene odmah u udruženje književnika da dovedem Ivu Andrića, Mihajla Lalića i Desanku Maksimović. Ivo Andrić se učtivo izvini, Mihajlo Lalić se prepadne pa odbije, a Desanka dođe. Desanka Maksimović je jedina imala hrabrosti da se pridruži pobunjeni. Ja je dovedem u Zovac i u dvorište i posle nekih 15 godina ili 20 srećem se ja dođem sa Ljiljanom Šop kod Desanke Maksimović zbog moje knjige Duše gradova koja je izašla, pa je ona bila oduševljena, Ljiljana Šop, kao kritičar izdavač i htela je da Desanka to vidi, da pročita i da se upozna. I onda ja nju podsjetim na taj događaj kako sam je doveo u dvorište Filozofskog fakulteta, a ti si bio taj. Onda ja njoj ispričam ceo taj događaj i u jednom trenutku mi se omakne i kažem tetka Deso. A ona kaže, nemojte mi govoriti tetka Deso, zovite me Desanka ili gospođa Desanka. Izvinite, molim vas, ja njoj kažem, a ona na to kaže, zamislite kad biste otišli sada kod Tita i kazali mu čika Tita. A ja kažem, pa dobro, ja mu ne bih rekao čika Tito, ali vi ste mu možda govorili u vreme kada ste išli po školama i slavili Krvavu bajku iz Kragujevca. Dobro, Krvava bajka je divna pesma i taj događaj nadilazi, da tako kažem, bilo kakve invektive, bilo kakve niže udarce, bilo kome, sem što je razlog za Kragujevac bio sraman postupak tadašnjih partizana u početku rata koji su oskrnavili, osakatili ubijene Nemce. Oni su na Rapaje brdu zarobili neke nemačke kamione, onda su Nemcima osekli polovne organe i stavili pa, mu usta. Eto, ja se nisam usudio da kažem ovako javno, stavili mu usta da bome i to je bilo direktan razlog. A te Nemci su u borbi ubili četnici, a onda su ovi došli, pa su partizani su uzeli mrtve Nemce, osekli im polovne organe i stavili usta. I to je bio direktan uzrok, ne samo odmazde u Kragujevcu, nego naredbe Hitlerove 100 za jednog, 100 Srba za jednog ubijenog Nemca, 50 za ranjenog. Direktan da je onaj čovek na tu... Možda je Komintern upravo to traži. 100 za jednog. Pa sve što su oni radili kad su došli u Užice 1941. godine, ja sam Užican, kako kaže jedna od mojih kćeri, mi smo, kaže, Užicani i moj pokojni deda kod mene groba u Londonu i moja pokojna majka, sve su mi do najsitnijeg detalja pričali i oni su došli 1941. godine u Užice, čuvena Užička republika, dva dana iza četnika. Draža je pregovarao s Titom gore na Ravnoj gori i susretao se s njim da bi stvorili jedan zajednički front protiv Nemaca, oslobodilački, svako je tu imao svoje namere, naravno, će Draža patriotske, a ovi internacionalističke, da naprave košmar i dokopaju se vlasti, što su radili od prvog časa. I kad su došli u Užice, imali su spisak od 30 ljudi za ubijanje, 28 su ubili na najsvirepiji način, a dvojica,
jedan od dvojice koji se izbavio bio je moj deda, koji je bio ugledni trgovac i Dobričina i koji je pomagao. Sve i kasnije tokom okupacije je spaso bezbroj tih usijanih mladih glava koje su ovi zavodili, izlagali i terali ih u smrt. Užice je ipak dobro prošlo, samo 28 mrtvih neprijatelja. U tom trenutku, 41. U Beogradu 44. Se oslobođenje merilo stotinama hiljada ubijenih, najpametnijih Srba, a dok su bogati Srbi oslobođeni kuća na Dedinju u kojoj se naseli oslobodio. I koliko je ljudi pobeglo u emigraciju i koliko je postradalo, posle zbog ćorave kutije, zbog tih izbora, a koliko je omladine poginulo na Sremskom frontu. Dakle, lista zločina komunističkih protiv srpskog naroda je toliko ogromna, ali i godine u kojima se cela ta istina ne sankcioniše, nego se dopušta do poslednjega umru prirodnom smrću nekažnjeni, da njihova deca i dalje baštine tu vlast. Pa deca komunizma su još uvek na vlasti. Pa isključivo. Samo što su njihovi... Kao legitimacija za ulazak u vlast je, dakle, ja po sebi znam, iz prikrajka posmatram šta se događa i bezbrojna svedočanstva o tome imam, da je još uvek legitimacija, dakle, tajna crvena knjižica, ali sa kojom... Kao što su njihovi očevi bili instruktori kominterne komunizma, tako su njihova deca sada instruktori zapadne demokratije i oni su ovlašteni globalizma koji je preokrenuto lice, dakle, komunističkog internacionalizma. Za mene je šok bio kada sam vidio da građanska stranka ili kako se građanski savez zapravo grđa varijanta komunističke partije nego što je sama komunistička partija bila. Zgranuo sam se kao direktan učesnik tih događaja kad sam video, a inače sam ja baš u mom svajrosu Zoranu Avramoviću, doktoru Zoranu Avramoviću, isto tako prijatelju intimusu Zorana Đinđića, takođe mom sledbeniku iz vremena studija, objavio u svajrosu knjigu kojom sam čak i dao naslov Povrata građanskog društva. Svi smo hteli slobode demokratske, svi smo hteli da se vrati... Je ovo građansko društvo, je ovo sloboda ili je ovo još neki gori neuspeli komunizam? Ovo je samo produžena ruka onog što sam ja nazvao slobrozanija, kada se Slobodan zapravo prerušio i kao komunista uzeo srpsku masku. Eto, zbog toga sam ja ležao na robiji. 81. druge godine... Zašto si ti ležao na robiji, drugi su došli na vlast? 81. druge godine napisao sam nekoliko članaka, između ostalih sledeći rat Draže Mihajlovića, koji najavljuje upravo sve šta će posle biti i da mi kao nacionalni zadatak imamo da taj rat dobijemo. Ne na bajonetima i ne puškama i ne bombama, nego na kulturnom, duhovnom planu, da se vaspita jedan naraštaj koji će razaznati stvari i pretumačiti tu istoriju u kojoj je neko ko je najveći heroj i mučenik proglašen za izdajnika. Kao što se isto desilo u istoriji sa Vukom Brankovićem, koji je jedini koji se nikad nije predao Turcima, a napravili su ga na izdajnika. I kako se stvari dalje odvijaju i lažni procesi rehabilitacije ravnogorstva, da se zamažu oči i koji pod takvim uslovima nikad se neće ni rehabilitovati. Šta si ti o tome znao kad si otišao u Pariz na doktorat? Pa ja sam tada došao u kontakt sa literaturom. Mogao sam da pročitam i sa ljudima koji su mogli da mi ispričaju. Čekaj, ti si velike ličnosti pao podicaj takozvane neprijateljske emigranske literature. Da, postao sam narodni neprijatelj, da. Kako si upoznao Olgu Luković-Pejanović, koja je u Parizu tada pisala knjigu Srbi narod najstariji? Pa ja sam je upoznao zahvaljujući blagoslovu velikog svetog vladike Danila Budimskog, koji je tada u to vreme bio vladika Marčanski. Inače, u svojoj mladosti sam je bio levičar, da ne kažem komunista, i kao takav poslat bio u Pariz na studije. Međutim, tamo kad je došao u Institut Svetog Sergeja u Parizu, koji sam ja 20 godina kasnije pod njegovim blagoslovom otišao, pa sam ga uz doktorat i studirao, on je tamo preokrenuo se i doživao nacionalno buđenje i posvetio se, zamonašio i postao onaj veliki sveti vladika i jedan od najobrazovanijih ljudi koje je Srpska crkva ikad imala. Dakle, pre polaska u Pariz na doktorat, odem ja kod njega, s kojim sam već prilično prijateljevao 10 godina pre toga, i to na pesničkom planu, na intelektualnom, učili smo zajedno i sanskrit i druge jezike. On je, dakle, bio toliko širok i neisključiv u svojim verskim pogledima,
I on meni kaže ovako, eno ima tamo, kaže, ideš u Pariz, nađi onu Olgu koja kaže da smo mi Srbi došli iz Indije i da tamo ima Srbistan, neka provincija, i dan danas, i da se tamo slavi, kaže, neki Srbinda, Boga, kao, a ja usviknem Srbenda, Srbinda, Srbenda, šta li. Idi i nađi. Odim ja sa blagoslovom Svetog Vladike i preko Vračarevića, Boška Vračarevića, predratnog novinara Vremena, koji je osnovao i uređivao časopis Savremenik, najugledniji časopis u celokupnoj srpskoj emigraciji. I sprijateljim se s njim i njegovom ženom, koji su bili veoma crkveni ljudi, i počnem da sarađujem i da pod raznim imenima pišem svoje članke. Gde si našao Olgu Pjanović? Pošto sam imao od Vladike blagoslov, a i ličnu volju i da pronađem i da sve to istražim, preko Vračarevića pronađem Olgu, pozovem telefonom i odem u njen Frankonvil, koji je bio nekih 70 km od Pariza na putu za Pontoise. Odem kod nje u Frankonvil, koji smo mi odmah prozvali Brankovina, pošto je Franko Branko, i upoznam se sa njenim idejama, njenim radom i stupim u saradnju. Svako nedelju, jednom nedeljno sam sedao u moja kola koje sam uspeo da nekako kupim od para koje sam zarađivao radeći za drugog emigranta, velikog čoveka, Vladu Vladisavljevića. I sedim kod nje dva dana za vikend i radimo na toj građi. Tako da sam ja, dakle, ugrađivo u svoj već... Šta si rekao Olgi Pjanović? Da si ti bio u Indiji, da si posle poraza studentskih demonstracija, da ne bi završio u zatvoru, pobego na Tibet, na Himalaje, kod Dalaj Lame. Gde si ti pobego? Cijela jedna generacija je pobegla na istok. Tu je bio Laza Stojanović, čuven po plastičnom Isusu, mnogi drugi, Udovički, Trockista. Međutim, jedini si ti stigao na Himalaje. Ja jesam jedini, da, iz cele te ekspedicije, koja je priča, kad sam ležao na robi, 4 dana i noći, znači 2 vikenda, subota od 6 ujutru kad se probudimo, pa do 10 uveče kad se ugasi, pa i posle me zapitkuju, pa onda nedelja, pa onda tokom nedelje je puno aktivnosti i tako, onda čekaju, pa sledeća subota i nedelja, dakle 4 cela dana sam im pripovedao putešestvije sa tim džipom. Kako ste vi rešili da idete u Indiju? Čak je i čuveni veliki Vlada Revolucija, pravi lider demonstracije 68. godine, s kojim sam se još tada sprijateljio i drugovo, bio u kombinaciji, bilo je bar 30 ljudi koji su se jednom nedeljno sastajali u višemesečnoj pripremi za putovanje u Indiju. Oni su hteli da idu u Ladak, gde se nalaze čuveni tibetanski manastiri, i čak ja to tada nisam znao, ali kasnije sam saznao, proučavajući putešestvija Nikolaja Reriha, velikog ruskog mistika, svetlonošu, da kažem, s početka, i slikara, koji je tražio upravo u tom Ladaku i po Himalajima tajne gradove koji upravljaju svetom, Šambala i Tripura. Kome govoriš o Nikolaju Rerihu, koji je nacrtao američki dolar? Tačno, tačno. Ali ne, on je bio u Rusiji, naravno, ruski posvećenik veliki, i on je bio, recimo, u Rusiji ono što je posle na zapadu bila Helena Blavatska, prenosnik istočnih drevnih mudrosti u evropski duhovni krug. Pa čekaj, on je nacrtao dolar. On je nacrtao dolar, zato što je bio preko tih tajnih društava visoko podignut, ali je on čak i sa Staljinom, u Staljinovo vreme, išao u ekspedicije po Himalajima. I kad dođete, kogod ide u Moskvu, neka traži Rerihov muzej, koji je odmah pored hrama, hrama Hrista Spasitelja, iza leđa, sasvim 100 metara, da vidi njegova putešestvija po Himalajima. Dakle, Laza Stojanović, dakle, koji je pre mene ležao na robi, koji je 72. sa profesorom Mihajlom Đurićem ležao zbog tadašnjih njeg otpora amandmanima i tom... I zbog filma Plastični Isus. I zbog filma, ali... Njega je prijavio njegov oficir u vojsci, kasnije general Vuk Obradović, koji mu je bio svedok. Jeste. Optužbe na suđenju. Sramna priča, ali tek Laza je već bio okićen oreolom mučenika, odležao robiju. I njegov brat Voja Stojanović, koji je bio asistent na Filozofskom fakultetu, dok smo mi bili još
studenti, ja sam tad možda, ne, ja sam tad već završio i predavao sam filosofiju u Sremskim Karlovcima, kada se začela ta ideja da se putuje. Ja sam bio možda negde 30. na listi, znači na listi čekanja. Onda su jedan po jedan otpadali, dok na kraju poslednjeg dana pred put nismo tražili još jednog da bi finansijski mogli da pokrijemo put. Jer su svi... Ko je krenuo? Na kraju, dakle, braća Voja i Laza Stojanović, Saša Milenković, koji je u stvari bio najzagriženiji i koji je čak od svojih para kupio džip u sadašnjem Leposaviću, dakle, u ovoj kriznoj teritoriji, donao neki džip marke Aro rumunske koji je bio rashodovan, pa smo ga mi budžili u Baba Jokinom dvorištu na Čukarici mesec dana. Pa se polazilo i vraćalo jer bi već crko kod sajma. I onda smo ga namestili i sa takvom šklopocijom krenuli u Indiju. Kad se konačno krenulo, putovali smo gotovo mesec dana do trenutka kada nije došlo do havarije džipa konačno u Pakistanu u Dželalabadu, gde još uvek vladao rat i gde se čula po brdima pucnjava i gde je vladao policijski čas. Ali je Aro, mi smo bili aronauti, ja sam vodio brodski dnevnik, tako da kažem, aronauti, po analogiji na argonaute, jel, pošto je živio Aro, imao je talenat da crkne, da tako kažem narodski, kod svih velikih gradova kroz koje smo prolazili. Prvi put u Carigradu, pa smo se nedelju dana kupali na Mramornom moru, pa kod Ankare. Pa posle Tabriz, kad smo došli u Persiju, pa u Teheranu. U Teheranu smo ga gurali, dok su Persijanci najluđi vozači koji postoje, okrzavali nas po toj ulici dok smo gurali džip. I svaki put smo glasali za dalji produžetak putovanja ili i prekid. Ja sam uvek bio 1:4 za prekid putovanja i za razumni povratak na vreme, dok na kraju nismo stigli i u Kabul, pa i u Kabulu se crkao, pa smo ga na neverovatan način ponovo pokrenuli i najzad je nastradao u Dželalabadu u sred ratne zone. I oni najzad dadu smo ga na carinu, sreću bio carinski grad, i tu smo onda ga ostavili na carini, a sve što je bilo unutra prodavali ovim Afgancima, onim sikima, i onda je bila jedna veličanstvena scena, vraćamo se pogruženi, ostavili smo džip, a profesor Voja Stojanović sa gaćama, sa krpama, sve što su imali prodaje, oni ljudi kupuju sve. To je bila javna prodaja na sred. Vi ste prodali tu sve što ste imali? Sve što je moglo, čak i moj šator koji je bio najskuplji, koga sam se teško odrekao. I sad se vratimo nazad u Kabul, kroz klance Hindukuša, dok su stene padale od ozgo, i zaista takav predeo. I dođemo i sad ja kažem, ajte sada da glasamo ko je za nastavak putovanja. I opet izgubim se 4-1, oni su za prekid, a ja kažem, ovog puta idem ja. I ja produžim sam. I sam oni su se vratili u Beograd. Oni se vratili u Beograd, ja sam produžim put, koji sam jedini bio da se vratimo u svim tim nerazumnim produžecima putovanja. Čime si putovao dalje? Prvo sam seo neki autobus, i to u kojem je bila takva gužva da sam bio jedini belac, i tako sam imao neke oprane farmerke. I kad sam se, kao stranca, pustili me da sednem, i odjedno vidim kom je prvi komšija u autobusu. Kamila. Ma, Kamilica, da ne kažem, stoji tu. I od sreće što me videla, pusti onako onu balu. I na moje čiste farmerke ovako skroz, ona bala iz Kamila. Tako sam krenuo i stignem u taj isti Dželalabad, na mesto gde smo ostavili džip. I tu istog časa ide za Pakistan autobus, krcat, ne može da se uđe. I šofer mi kaže, penji se gore. A mi smo videli po onim platformama, oni se nakrcaju i voze se gore. Ja se sam popnem gore, niko drugi, i tako kroz Pataniju, tako se zove ta oblast Afganistana, koja se graniči sa Pešavarom, sa Pakistanom, stignem, slušajući i gledajući da će me pogoditi neki metak sa tih okolnih brda, jer se tamo puca još uvek, nepokorni Patanci vode rat za svoju slobodu. Stigao sam u New Delhi, jer sam u Amritsaru, gde sam gledao Zlatni hram čuveni, gde je posle bio onaj pokoj, ona velika pobuna. U vozu samom, kad sam krenuo tamo u Srinagar, koja ga zovu Azijska Venecija, u Kašmiru, pa da idem kud smo krenuli, meni i ta sinu, pa da li sam ja normalno, oni ludaci su hteli da idu tamo, a ja još nisam imao predstavu ni o Rerihu, ni o Šambalah i Tripuri, ti tajnim gradovima i tim prastarim manastirima, nije me to prožimalo, nisam bio istošnjački tad raspoložen, oni jesu, i zato su i krenuli, a ja sam se priheftao, kako se to kaže,
I na kraju jedini istigo. I kažem, izađem iz voza u poslednji čas, pa rekao, kad sam došao u Indiju, idem u centar, idem u New Delhi. Tako sam dospio u New Delhi. U New Delhiju sam doživeo veliku dramu i šah mi je spasao život u New Delhiju, dakle, taj isti šah, ovaj, sam delio pravdu, jeli, među studentima i profesorima, i šah mi u krvi, kao i poezija, bila od uvek, i kad sam dospio u takvu nedaću da su mi pare pogrešno poslati iz Beograda, moje plate iz Sremski Karlovac otišlo u Bombaj umesto u New Delhi, i onda sam jeo dve banane na dan, danima, bukvalno sam preživljavao, inficirao mi se prst, ovaj ovde palac, na ovoj nozi od nekih apostolki koje sam kupio u starom Delhiju, i tako vukući tu nogu čekajući pare, izdisao na ulicama New Delhija, a nisam hteo da idem u našu ambasadu, jer su mi se tamo smučili zbog uhođenja, bio sam sumnjiv lik i tako dalje. I na dan 11. septembra te 1978. godine, dakle čuvenog 11. septembra, kad sam već smatrao da sam gotov, setim se da tog dana počinje šahovsko prvenstvo New Delhija i jedva se nekako dovučem sa tom nogom koja je užasno bolela, koja me već gangrena me hvatala po nozi, i padnem u nesvest, a ljudi koje sam prethodno upoznao i tako zaveo red, kako mi to volimo da kažemo kad se hvališemo, među najjačim šahistima New Delhija, oni me dočekaju iznenađeni, jer sam ja već najavio da idem dalje, idem u Benares, idem da vidim Indiju, kad sam već došao, ali kako pare nisu stizale, ja sam ostao u New Delhiju i dođem i padnem u nesvest. I postave me da igram na turniru, na prvenstvu New Delhija. U nesvesti? U nesvesti igram, bukvalno sam se vratio, naravno. Sad da ne pričam, da kažem tu anegdotu, da je na svim tablama, to će za šahiste biti zanimljiv podatak, bila je na 200 tabli gde se igrao turnir, bila je ugravirana crna kraljica na polju G2. Ja, dobivši crne figure u tom prvom kolu, a nogu držim ovako na stolici, jer tako jedino ne boli, kažem sebi ovako, borit ću se za život, jer sam se već bio oprostio, ako mu dam mat crnom damom na G2. I tako ja dobijem i dam mu mat na G2, i onda rešim da se borim za život, i onda se pojavio čovek po imenu Siddhartha, pobednik prethodnog turnira, pozove me na večeru kod sebe, ja mu se onda poverim u koji sam nedać, i on mi pozove mi 100 rupija, ja onda odmah sa onom nogom onakvom odem taksijem, pošaljem telegram i pare mi stignu posle nekoliko dana. Do tog trenutka imao sam 7 poena i 7 partija na prvenstvu New Delhija, ali kad su mi stigle pare, onda sam izgubio sledeću od čoveka koji se zvao Ramakrišna. I onda sam digao ruke od turnira i krenuo dalje po Indiji. Dokle si stigao? I onda sam na observatoriji u New Delhiju, koju oni zovu Jantar Mantar. To je observatorija sa ogromnim kamenim teleskopima i meračima kretanja zvezda iz pradavnih vremena, dakle s početka naše ere, recimo, kad je taj građen, možda čak 4. vek, sreo jednog Nemca iz Minhena i koji mi je saopštio da se on sprema da ide u Darmsalu, da se sretne sa Dalaj Lamom. Hoće on da pita Dalaj Lamu za neke svoje probleme i ja kažem idem s tobom. I tako ja odem u Darmsalu posle nekoliko dana uz bezbrojne peripetije koje nema smisla da sad pričam, ali bi bile uzbudljivije od svega drugog, ali to sam pripovedao mojim robijašima. I tako sam se vratio konačno posle nekih 2 meseca provedenih u Indiji, ali što je isto interesantno, jedan od ovih šahista na čijoj smo terasi igrali tad kad sam ja saznao gde se igra šah, pa su me pozvali iz Šahovskog saveza, bio je Bir Varma, čuveni naučnik, fizičar indijski, i u to vreme član vlade, i on me učio, tad sam prvi put počeo da učim sanskrit. U Beogradu se tad pričalo da ste vi narodni neprijatelji, 68-aši, da ste pobegli u Indiju, da se drogirate, da ste narkomani. Istina je da su ovi voleli da puše one nargile, trojica, a Voja Stojanović, dakle profesor, i ja, igrali smo stalno šah i nismo, ja okusio ništa nisam. A ova trojica koja su bili, dakle Laza, neće Laza da se ljuti, on se u celoj mojej priči, pošto on mnogo volao Budu, ja sam ga nazvao Buda Laza. Oni u bezbrojnim komičnim situacijama zaticali smo ih kako sa tim prave neke
seanse sa Indusima. A jeste probali heroin, opijum? Ma kakvi, ja nisam pomišljao nikad u životu. Samo sam nekoliko puta ono u vutru, dva, tri dima da vidim kako to izgleda. Prosto sam pušač, pa sam teo da vidim kakva je razlika, ali ne, ja nisam nikad imao nikakav afinitet. Niti su ovi bili ljudi zavisnici, naprosto su bili zadojeni istočnjaštvom, volili su to da probaju, ali niko od njih nije bio baš. Šta si rekao posle tog iskustva Olge Pjanović, koja nikad nije bio u Indiji, da si u Indiji sreo Srbe? Ne, ja tada ne mogu da lažem. Ja nisam tada uopšte imao predstavu o da su toj... Indici zapravo Srbe? Ne, nikakvu ideju nisam imao o tome. Tek kasnije, kada sam upoznao Olgu i pozabavio se, da kažem, istorijskim podacima, i ne samo nju, nego sam ja tada čitao i Deretića, koji je i također žive u Francuskoj. Jedan moj prijatelj, Orlović, je imao njegovu knjigu koja se zvala, da li, Istorija Srba, ne mogu setim naslova. Dakle, ja sam i njegovo tadašnje pisanje i saznao sam za Srpsku romantičarsku školu i za ogromno krivotvorenje prošlosti iz ove Bečko-Berlinske škole ili Nordijske, kako je već sve ne zovu, i da je zapravo prošlost kao predmet istorije ljudskog roda potpuno iskrivotvorena. Prošlost da potpuno falsifikovana. Potpuno, da, i da je naše posebno prisustvo našeg naroda u davnini toliko evidentno da sam ja od susreta sa Olgom potpuno, ne kažem, preokrenuo svoja shvatanja, ali sam nadogradio svoj obsesionizam. Pošto si ti jedan od retkih Srba koji je Olgu Pjanović upoznao... To je jedna svetica, to je jedna sveta žena. Ali je bitno to da mi je Olga ubrojana u neprijateljsku grupu koju sam ja organizovao za rušenje socijalističkog poretka. Tako da meni nije suđeno, iako su u osnovi bili moji članci i moje predviđanja koje su se sva ostvarila, šta će uraditi komunisti kada se preruše u srpske nacionaliste. Već sam ih tada, 81. druge godine, nanjušio i vidio šta se spremio. Nacrtao sam Slobodana Miloševića u tim člancima. Dakle, pre nego što se pojavio. 7-8 godina, neki drugi, ali ja sam ga nacrtao da će to uraditi. Sve piše tamo sa prilično izrugivanja. Naravno, pod raznim imenima. Moj pseudonim je bio Slobodan Vučitrn, pošto su moji preci iz Vučitrna došli u Levač, na Podgledićke planine, i danas sam išao, pardon, ne danas, nego ovog leta tamo da sretnem celu tu priču, a svojevremeno i Vučitrn, pa sam ja bio, jedan od pseudonima je bio Slobodan Vučitrn, pod kojima sam pisao kod Vračarevića u Savremeniku, a drugi je izazvao jednu anegdotsku situaciju koja uopšte nije anegdotska, nego je dramatična po posledicama, i za mog brata rođenog, koji je matematičar i danas vodeći srpski matematičar po citiranosti, Nenad Mladenović, nego i za tadašnjeg trećeg čoveka srpske vojske, ne srpske, nego celokupne jugoslovenske vojske, koji se zvao, valjda se još zove, Đura Vrbavac. A njegov deda se takođe zvao Đura Vrbavac i bio je pesnik. I to dvorski pesnik, pisao je Vila sa Rudnika i čak dobio nagradu za spev, za koji ne mogu da pronađem, tragam za njim, Vila sa Rudnika od Dragi Mašin. Ja da bih sebe identifikovao sa Strinom, prevarim se pa napišem Đura Vrbavac, jedan od pseudonima. Kad su videli ovi u kosu i u onaj čovjek, odmah otkaz, odmah penzionisanje Đura Vrbavac. Iako je bio general. Penzionisanje. Iako si ti pisao te tekstove, a to ti bio pseudonim. Pseudonim. Slučaj. Ne sanjajući da postoji Đura Vrbavac koji mi je stric. Kako si ti zaveru? A moj brat koji je bio kao matematičar dobio posao u vojsci da radi računarsku pripremu ishrane za celokupnu vojsku tadašnju jugoslovensku, odmah dobio otkaz i ostane bez para. Kako ste i zaveru kovao sa Olgom Vuković Pjanović? Pa evo koju sam zaveru kovao. Kad sam došao kod Olge prvi put, odmah me je pitala kome da pošaljemo u Srbiju ovaj materijal. Da se ljudi osveste ko su Srbi, koja je starina Srba. Ja odmah iz puške kažem Miliću od Mačve. Da naslika slovenske bogove. I nas dvoje pošaljemo Miliću, dakle, materijal da bi on slikao slovenske bogove. Kad imamo šta da čujemo i da pročitamo, u Beogradu premijera Se obe Srbalja u Narodnom pozorištu ovog Đure Jakšića.
I na skandalozan način slikar Milić od Mačve, inače scenograf predstave, podelio je svoj pamflet Sorabi, u kojem dokazuje da su Srbi bezmalo i sigurno pre Hrista još postojali i da su postojali svuda. I da potiču od ameba. Sve što su, da pa to je posle su se sprdali da Srbi, prvo su bili Srbi pa posle amebe. Ali ovaj, ono što je... Čovjek, je Adam bio Srbin? Svi smo mi Srbi, ali koji smo, koji nismo... Ako već Adam nije bio Srbin, Eva je sigurno bila Srpkinja. Ali ona Lilit je bila, ona Lilit, ali koja je iznad Eve. Da ispričam ovo, i čovjek bi se obradovao, jel, da se tako nešto desilo. I zaista je to puklo kao bomba, da taj pamflet šta je Milić napravio, kakav je onako bio pun spremnosti na skandale. I međutim, kad smo dobili taj tekst i kad sam to pročitao, uhvatio sam se za glavu. Evo kako je Milić u tom pamfletu, osim nekih citata i dobrih stvari, dokazivao drevnost i srpskog jezika, kaže... Drugi narodi ne mogu da razumeju i kažu Rig Veda, a treba da se kaže Rg Veda, kao najstariji poznat spis Rg Veda, a da su to bili Srbi koji su pisali Rg Vedu, dokazuje srpski narodni izraz Rknem ti ga majici. Tako kaže doslovce. Pa mislio se, Olga rušila se, darima se valjala od smeha, umirala od smeha od ludog Milića. Tako je Milić pronosio sorabstvo. Putovali smo zajedno u Nemačku sa mojim Audijem. Stoji, idemo u Dortmund da se sretnemo tamo sa nekim Živko Puretić, valjda. Šta li on bio neki... Međutim, bio je verovatno čovek ono, instalacija. Znači, oko Olge su se vrteli, to sam teo da Udba. Kažem. Apsolutno, znači, bila je potpuno pod kontrolom Udbe. Jeste, ali ona sama je bila žrtva. Njenu sestru, Natašu, koja je bila čuvena odbojkašica naša, legendarna, Nataša Luković, držali su kao taoca ovde. Tako da, kad sam se sretao s njom, ona se žena ovako tresla zbog Olege kad sam ja dolazio. Otišli smo u Nemačku i tamo sam se sreo sa Manetom Pešutom, jednim od dražih. Vođa je emigrantske organizacije. Jeste, Srpske narodne odbrane. Organizacije, ali ja sam se tada inkognito držao, nisam javno pisao sam pod pseudonimima i nije mi godilo. Jer sam želeo da se vraćam u zemlju, znao sam da ću imati nedaće i problema. Ali eto, sa Olgom, sticam okolnosti, tamo sam sreo ljude koje baš ne bih sretao na tako javan način. Međutim, kad smo ulazili posle celog tog putovanja u Dortmund, udarim se sa traktor onim ogromnim točkom u sred Dortmunda, onoliko ga udarim i razbijem i vrata. I tako smo se zadržali i kod tog Puretića, koji nam se posle našao kao peti član neprijateljske zavrenčke bande, koliko sam vidio toliko, koliko smo čekali da nam se poprave ta vrata. I moj Audi 100, koji je bio plav, pošto onaj nije imao druga, stavio mi žuta vrata, ja sam ga onda, nazvao sam ga Peroke, papagaj. I svi su ga zvali Peroke i onda sam svuda po Francuskoj putovao sa tim žutim vratima na plavom Audiju. Ali što je veoma zanimljivo za to, za Olgu, sad kad sam pustinjačio sa mojom ženom po Gledičkim planinama, mesec i po dana, čim smo stigli gore, odemo i kažu nam da tamo imaju negde neku ćumuranu, dvojica braće iz sela Ravanice, i koji su veoma zagrejani za to da se ceo taj zapušteni kraj Gledičkih planina, Levča, unapredi, da se dovede civilizacija, da se iskoristi ta lepota koja je zapuštena tokom celokupnog komunizma i sada, zato što tamo nikada ni partizanska ni nemačka noga nije kročila tokom Drugog svetskog rata. Tako da su Gledičke planine sred Srbije, najlepši deo Srbije, i Levač, kost u grlu Srbije. I odem ja, sretnem tu dvojicu braće, od kojih jedan jako onako čovek zagrejan da se... Iz našeg tadašnjeg susreta proizađe ideja da se osnove udruženje i osnovali smo udruženje Samar za dobro Srbije. To sam izmislio, dobro Srbije, ovo je znak kojim se mi pozdravljamo, Samar za dobro Srbije. I šta se ispostavio već prvog dana? Selo Ravanica, kad sam ja, dakle, pao na robiju 5. oktobra 1984. godine, 19. oktobra na robiju stižu novine, ja čitam, kaže, crni petak u Ravanici. Sa 15 kola policija došla, upala u selo, sve živo tamo,
pretresla, pokupila i uhapsila pola Ravanice zbog četništva u organizaciji Olge Luković-Pjanović. Koja je u Parizu. Tada. Koja je u Parizu, zato što je jedan Rajko Janković, on je optužen i okrivljen sa celom tom družinom da je tu donosio materijale, pronosio letke, spremao četnički ustanak i tako dalje. Kad sam to video, rekao, aha, sad će da ih prikače meni, mojoj bandi neprijateljskoj, sa Olgom, sa Vračarevićem, sa Vladom Vladisavljevićem, o kome ništa nismo rekli, ali vredi o njemu nekom prilikom pričati, i tom velikom čoveku. Međutim, to se nije desilo i mi smo se sada prvi put sreli, cela ta porodica Jankovića, jer ovo su bili Jankovići iz te porodice, i onda sam se sad sreo s njima posle, i razjasnili smo stvar, jer su oni čak mislili da sam ja neki zli demon cele priče, jer je neki Mladenović iz Australije bio neka udbačen, jel? Tamo, i oni su, kad su mene sreli u prvi mak, su se skamenili misleći da im se ponovo udbacuje neki taj Mladenović koji ih je košto Robije. Šta si još doživeo sa Olgom Vukovićem? Kad sam ja dopao Robije, vrlo brzo iza toga Olga je doživjela svoju tešku bolest i 12 dana je bila u kliničkoj smrti. Božja ruka je spasla. Onda su smatrali da je bezopasna, pošto više nije mogla da govori. I doveli su je ovde, u Beograd, i u taj starački dom na Bežanjskoj kosi. Kad sam ja to saznao, odem ja kod nje, dovedem je kod moje tadašnje žene i kažem, evo nam našeg novog člana porodice. Tu nam je blizu, mi smo bili u Zemunu i mi nastavimo naše druženje. E sad, pošto ona nije mogla da govori, ona, ali je davala neke znake koji se mogle razumeti ili ne razumeti. Ja sam je potpuno razumeo i sad sedimo njena sestra i ja i ona nešto govori i kad ja tumačim, ona ovako javno. A kad njena sestra govori, a ona ovako, prosto sad mi, prosto da mi ne padne ovaj šajšir, ovako glava, ne, znači sestra koja se plašila i koja je bila talac udbe, je naprosto krivotvorila njene misli, a ja sam tačno, eto, to je recimo, onda sam sastavio Vladiku Danila i nju u galeriji jednoj zemunskoj i suočio sam ih na jednom razgovoru, pošto je on blagoslovio naš susret i ona je došla, tako ja sam tumačio njene misli. Nadam se da neko ima snimljen taj susret, ali vrlo brzo iza toga, kad je ona postala... Ima udba, ona je sve pratila. Daj Bože, eto da ću... I neka korist od te udbe, pa, da ne ode u zabor. Ja se nadam da su pokojni Raša Livada me uveravao da moji dnevnici spaljeni, parijski dnevnici 6 tomova, nisu spaljeni, kao što govore. Iako sam ja se sudio su đakam i tako mi prestoji i nadoknada od države i za te dnevnike spaljene i za leženje na robiji, pošto sam dobio rehabilitaciju. I on me uveravao da je to neko sklonio, kao što su Ifigeniju sklonili sa i ovoga Isaka, jeli, u poslednji čas. Tako je neko sa lomače moje dnevnike spasao. Ne samo da je naša drevna istorija falsifikovana, nego i istorija 20. veka. Ti si u Parizu upoznao Vladu Vladisavljevića, koji je bio u direktnoj vezi sa Dražom Mihajlovićem tokom rata. Da. On je bio takozvani generalštabni oficir i dvostruki dobitnik Karađorđeve zvezde kao kadet, kao pitomac Vojne akademije. Bio je izuzetno inteligentan i obrazovan čovek, velika ličnost koji bi sigurno bio general, a možda bi bio i u ravni velikih naših vojvoda iz Prvog svetskog rata. To je bio čovek takvog formata. Meni se zalomilo da iz ruskih carskih krugova u koje sam bio dospeo, saznam za njega i zabavljao sam se sa jednom princezom iz tih ruskih krugova i da bih sebi obezbedio rad, život u Parizu, radeći na doktoratu posle stipendije koja je istekla. Odvela me tamo kod Vlade Vladisavljevića i ja sam saznao celu njegovu istoriju. On je sticajem okolnosti bio kao mladi oficir, generalštabni zaposlen u Herceg Novom, dole u Boki Kotorskoj, to jest, i u trenutku kada se od onud evakuisala vlada, naša kraljevska vlada,
neko od njegovih kolega koji je bio viši oficir, imao je mesta u tom avionu, ali je tamo rekao da li kralju, da li nekome ovaj sjajnog mladog čoveka treba da povedemo, i on je se našao u tom avionu i stigao u London. I kao veliki monarhista i kao veliki privrženik svih srpskih tradicija. Onda su mu tamo u vladi, pošto je bio veoma mlad i sposoban, dali da bude na telegrafskoj vezi sa Ravnom Gorom i sa Čičadražom, i on je raspolagao, sam je raspolagao velikom količinom tog telegrafskog materijala, kako se ondašnjim uslovima to slalo i primalo, i imao je veoma visoko mišljenje o ličnosti generala Draže, ali je tokom vremena do najdubljeg prezira doveo svoje gledanje na i tadašnje članove vlade i na samoga mladoga kralja i na tu izdaju koju je teško preživao 12. septembra, kada je on naredio svojoj vojsci da se prikloni Titu. On je, dakle, razočaran postupanjem monarha i celokupne vlade, odmetnuo se u republikance, osnovao, prešao iz Engleske u Pariz, osnovao republikansku stranku. I nekoliko godina pokušavao da se bori, da ima je dvostruke, dakle, neprijatelje i komuniste u Beogradu i ove monarhiste u Londonu, pošto je tada vladalo, kao što sad vičemo, dogodine u Prizrenu, tada se govorilo dogodine u Beogradu, sve, on je dakle video da su to sve puste priče, shvatio je da Tito instalacija zapadnjačkih službi, dakle, i da je, na kraju krajeva, meni je postalo jasno, i da je cela Sovjetija instalacija zapadnjačkih službi bila sa sve... Centar svjetskog komunizma nije bio u Moskvi, nego u Vašingtonu. Pa, na Wall Streetu, naravno, sve sam ja to tad saznao, tad to niko još nije znao, i to je opredelilo, da kažem, i moje stavove, ali mene niko od monarhizma nije mogao, pa čak ni divni Vlada Vladisavljević, tako da su moje zaposlenje kod njega bilo je prekucavanje i korigovanje na tadašnjoj IBM mašini, tad još nije bilo kompjutera, 84. To je bila neka inovacija njegovih knjiga, između ostalih od monarhije na republiku. Svakodnevno smo vodili rat i nije mogo da me pomeri. Ti si tek nedavno saznao da su Ljuba Zemunac i Giška trebali da vas sve pobiju. Pa ne znam da li i mene, da li sam ja bio u toj kategoriji, nisam ja bio. Meni je više o tom mom, o praćenju mene pričao odmetnuti policajac u detektive Boža Spasić, koji je čak i moj novobeograđanin, paviljonac. Čujem sad nedavno, nisam to znao, čak smo možda negde se i sreteli u mlađim godinama. On mi je pričao šta mi je on lično radio i mnoge događaje nerazjašnjive u Parizu, zahvaljujući njegovoj priči sam sebi razjasnio. Šta naprimer? Pa pratili su me, ta cela frtutma i zavrzlama kad su me hapsili. Kako si saznao da su trebali da vas pobiju? Giška i Ljuba Zemunac. Evo, za njih dvojicu. Možda su još nekog pomenuli, ali ne mogu da se setim. Ali da su oni dolazili, dakle, u Pariz, i da su oni imali zadatak direktno da likvidiraju, i likvidirali su istaknute političke emigrante po naređenju UDBA. Međutim, najznačajnije koji su bili Srbi, znači i srpske, oni su ih na posredan način, i taj koji im je pričao, to nije, dakle, bio Komnen, je bio uvučen u priču da ide i da ih obavesti da tog i tog dana obavezno ne budu kod kuće, jer oni moraju da izvrše diverziju da bi spasli glavu. I oni su, dakle, ovo svedočanstvo pokazuje da su ipak i tad kad su radili za UDBA radili na neki način i srpsku stvar. Znači, Giška i Ljuba Zemunac su žalili što moraju da ubijaju Srbe po nalogu UDBA. Žalili su, da, eto, to, takvo svedočanstvo sam dobio od nekoga koga sad ne mogu da setim, eto, to je. A što se mene tiče, u to vreme ja nisam imao dodira i kontakta sa tadašnjim podzemljem, tad se to još nije bilo ni razlučilo. Kako je nastao tvoj politički proces? Tako što sam optužen, u osnovi zbog tekstova koje sam pisao i otvorenog druženja sa emigracijom, premda sam ja i tajio, da kažem, svoj rad kod Vladisavljevića, i saradnju sa Vračarevićem u tom Savremeniku, ali to nije bilo moguće sakriti. Pevao sam u crkvenom horu u našoj crkvi u Parizu na Simplonu. Naprosto sam bio viđen u tim krugovima i ni to se nije moglo sakriti. I oni su me pratili, to sam naravno... Gde su te uhapsili? Uhapsili su me kad sam se vraćao, u sred, kažem, medenog meseca,
Prethodno sam učestvovao na Međunarodnom festivalu evropske poezije u Luvenu, u Belgiji, koji je organizovala Evropska zajednica uz, na susretu Evropa-Afrika. Bio sam negde selekcionisan među najznamenitije ili najistaknutije pesnike evropske i zaista sam bio u jednoj reprezentaciji od kojih boli glava. Moja supruga, tadašnja, koja je morala da se vrati ili je žela zbog obaveza u školi, otišla je ranije smedenog meseca nazad u Beograd i ja sam onda da bi joj se priključio posle završetka festivala u Luvenu, neposredno pre dobijanje stalnog boravka u Parizu, znači posle 4 godine, znači imao sam ipak podlegao njenim molbama i zahtjevima, rešio da odem u Beograd pa da se posle 15 dana vratim na taj susret koji u policiji gde mi daju papire. I pakovao sam se da prenesem mnoštvo stvari koje se nagomilalo, da se seljakajući po Parizu ne bi mrcvario stolitnim stvarima. I tu sam 25 kofera, paketa, kutija sa knjigama nosio sa sobom, ali prijatelji koji su mi pomagali, jedan od njih mi je smestio ono što sam strogo bio zabranio da se ne stavlja unutra, jer su to bile zabranjene knjige i moja arhiva, da tako kažem, pariska, koju sam bio ostavljao na mestu gde sam stanovao. I na granici u Sežani, kad se pojavio carinik, ne znajući šta nosim, suočio sam se s tim da je on baš onaj jedan kofer, ali otvorio gde sve to bilo stavljeno, znači očigledno javljeno, i pronađe mi knjigu, prva koja, sećam se, Živko Topalović, Borba za novu Jugoslaviju. Inače, predsednik socijalističke predratne stranke i predsjednik kongresa u selu Bačića Dražinom. Znači, što je... Predsjednik nacionalnog komiteta Draže Mihajlović. Živko Topalović, koji je posle živo u Parizu. I druga knjiga, Đilas, Nova klasa. Eto, te dve knjige, onaj carinik, i onda me skinu. To je inače u filmu koji će se zvati Ne medeni mesec, jer vidim da je Paskaljević već potrošio taj naslov, koji sam ja sa pre 10 godina, dok je Živko Nikolić bio živ, planirao za taj film. Zvaće se Veliki sunčani put i to je jedna priča nečuvena, to putovanje, skidanje s voza. Prethodno smo sa 3 taksija jurili kroz Pariz da uhvatimo taj voz iz kog ću biti, ubacivanje kroz prozor tih paketa i u trenutku kad je poslednji uskočio, voz kreće. Ja sam kroz ceo voz nosi tamo do mog kupea tih 25 paketa. Sad ponovo skidaju, u Sežani me skidaju sa svim tim i teraju me da nosim u policijsku stanicu. I tu su me začudo držali, pretresali do gola, mrcvarili i začudo iz Beograda je komandovao tom operacijom niko drugi nego Zoran Mijatović. Potom je slavan policajac, ali on je bio tad načelnik te službe. I ja nisam tada znao za njega, ali sam imao, kad su me tog popodneva pustili da izađem, začudo puste me da se vratim sa nekih 8 tih paketa, zarobi mi 15, 16, kofera i svega toga sa knjigama uglavnom koje sam nosio. I sutra dan kad sam se vratio kući, u 10:30 ujutru upadaju 7 policajaca na čelu sa Zoranom Mijatovićem. Tad sam ga, dakle, upoznao i vidio sam ko je komandant parade. Ti si uhapšen zbog takozvane neprijateljske propagande. Teži slučaj mene, oni su izbjegavali da me stave pod član o neprijateljskoj propagandi, nego u neprijateljsku delatnost, kao neprijatelj naroda. Ti si saradnik neprijateljske emigracije. I neprijatelj svoga naroda, a za to je zaslužen Dobrica Ćosić direktno, jer je bio izveštač Amnesty International iz Beograda, a iz emigracije, iz slobodnog sveta, takozvanog, bio je Đorđe ili Đorđe Novaković, divni gospodin, koji je dobio taj zadatak da izvesti o mom slučaju, prikupio građu, video te moje tekstove u Savremeniku, koji su u osnovi bili glavni predmet optužbe, i kazao da tu nema, da je to, da nema mesta nikakvom gonjenju, da je to, kako se to kaže, da to nije nikakav delikt mišljenja, ali je za uzvrat, kao izveštač Amnesty International, Dobrica Ćosić, ja to sad prvi put javno kažem, jer je i tamo gde je pisano, ipak iz ovih ili onih razloga, negde njegov identitet tu sakrivan, jer me Đorđe Novaković bio molio da nikad ne kažem da sam to od njega saznao.
Međutim, pošto smo dao sam dokumentaciju doktoru Rastku Jovanovu, koji je za časopis Heretikus posle moje rehabilitacije napisao jedan esej i o mojim političkim shvatanjima i o razlozima tog hapšenja, on je izneo celokupnu prepisku između Amnesty International i Đorđa Novakovića, iz koje se vidi da izvestilac iz Beograda, a zna se da je to bio Dobrica Ćosić, insistovao na tome da sam ja zalagao se u tim člancima za osvetu, za rat, za nasilne metode, radikalne, kako tamo piše. I tako da, budući da nisam stavljen u kategoriju pod član neprijateljske propagande, natovarili su mi jači član, upravo zbog takvog izveštavanja, te me Amnesty International nije uzela u zaštitu. Jesi ti terorista? Da, sam terorista, da. Ali za uzvrat su me uzeli u zaštiti tu predsjednici država, na prvim stranicama svih svetskih listova, Le Monde, New York Times, pisalo se, jer sam imao prilično veliki ugled u Parizu i čekala me katedra na Sorboni, koja mi je uskraćena time što sam uhapšen i ostao bez pasoša. I sve ono što sam bio zamislio da uradim kada sam se upustio i otišao u Pariz, trpeći ovde progon i građansku smrt, jer sam vazda bio na listi onih busijaša koji su tačno znali koga mogu da propuste, kome mogu da štampaju knjigu, dokle može da se pusti, a gde dalje ne sme, gde su mi dakle sva krila sečena ovde. Ja sam otišao uvidevši da se kolo plete na drugom mestu, dakle u inostranstvu, i da postoji mali ugled Srbije u svetu, da uradim za Srbiju ono što je Adam Mickiewicz uradio za Poljake, da integriše duhovnu u Evropu. To je bila moja misija, potpuno svesna, i to sam radio. I uspeo sam, dakle, da dospem u prijateljstvo sa najvećim pesnicima i filosofima Evrope tada. S kim? Između ostalog, sretao sam se sa Deridom, sa Gilles Deleuzeom, Michel Degi, koji je veliki pesnik i koji je bio urednik u Galimaru. Čak sam preveo na francuski baš u oči hapšenja i nikad nije izašla knjigu Ne počin polje Vaska Pope, koja nije bila objavljena i trebalo da izađe kod Galimara, a sledeće godine Moje duše gradova. Kako je moguće da si oprostio svom tamničaru Zoranu Mijatoviću, a nisi oprostio Dobrici Ćosiću? Da ja na neki način nisam oprostio Dobrici Ćosiću, on bi bio u zatvoru sada. Ali ja, jer ono što je on radio i zašto postoji još uvijek živi svedoci 44. pete godine, kada je sa svojim jastrebarskim odredom došao u Kruševac i pretvorio Bagdalu u živu grobnicu, kao komesar tog odreda, ne bi smelo da se zaboravi i da se prećutkuje. Ja sam to i napisao u Groznim vremenima. Ja sam to, dakle, napisao. Možda sam pogrešno identifikovao njegov nadimak, Drug Sekirica, pripisao sam mu to. Neki ga su mi saopštili, čak eto, sad smem i da kažem ko, pošto je čovjek preminuo, zavetovao me da nikad ne kažem dok je živ, Bata, slikar veliki koji mi je bio prijatelj, Bata Mihajlović, kao im je jednom kad smo se zarozali u klubu književnika, pa negde u 3 ujutru mi je poverio sve što je znao o njemu. A zašto si Mijatović oprostio? Pa još onda sam mu odmah oprostio, zato što je čovjek profesionalno radio svoj posao. On je, dakle, pokušao da me zavrbuje dok me je držao u tom mrcvarenju koje je trajalo prvo u Sežani ceo dan, pa putovanje kad su me pustili na moje iznenađenje da dođem u Beograd, pa ceo dan pretres stana, to je scena za film, kako to izgleda, ali to za drugi put, to će na filmu možda se vidi. Potom cijelu noć ispitivanje, sve do sutra dan u 2:30, kad sam ja video, u stvari ja sam kasno shvatio u tom mrcvarenju šta je njegova namera, da me pusti pod uslovom da postanem doušnik, zavisnik, od čega sam se uvek užasavao. A nažalost gledao u svom okruženju naše drugare, kolege koji su to naveli, ko radili, stvarali karijere, dobijali mesta koja su meni bila uskraćene i dan danas u svim režimima, u svim potonjim režimima do dana današnjeg. Da si tad potpisao za UDBA, možda bi sad bio predsjednik države. A pa meni su to nudili i moji prijatelji da me pripreme za to 86. kad sam izašao sa robije vladike, današnje velike. Hteli su da me spremaju pod uslovom da uđem u masoneriju. Sada to isto prvi put otvoreno kažem, da sam ušao, bio bih možda predsjednik ili bi bar bio Vuk Drašković. 90. godine ne bi bilo nigde Vuka, nego bi ja bio taj. Međutim, kad sam ja video te
žao mi je da to kažem, sramne zavere pozadinske u vrhu naše crkve. Meni se to toliko smučilo da sam se naravno povukao iz toga i do dana današnjeg ostao sam nekadašnji prijatelj, a i sadašnji povremeni, eto, u srdačnom susretu. Nisam hteo da pravim od toga nikakvu javnu priču, ali sam se to povukao. Posle su mi nudili FBI, vodili su me u Ameriku, držao sam na celu jednu turneju sa otvorenom propozicijom da me pripreme za predsjednika Srbije na sledećim izborima. Ja sam iste noći posle predavanja u New Jerseyu, koje sam održao donatorsko, jer su pripremali za moju konzervativnu stranku, ja sam iste noći ujutru utekao i otišao u Kanadu. Izašao sam iz te priče. Ja sam slep kod očiju. Ja nisam znao da FBI bira predsjednika Srbije, ja sam mislio da to bira srpski narod. A ne neki masoni, ne neki, neka udba, neko, ja ne znam ko to... A lažu naroda bira... Eto, zašto te narod obožava kao televizijsku zvezdu? Zato što je ovo duhovitost vrhunska, naravno, naivan si, strašno. A nije ovo duhovito, ovo je istina. Srpski narod nikad ništa nije birao. Znaš kako je sam Njegoš rekao, Fučina je stoka jedna grdna, ja demokrat nikda bio nisam. Mada sam nekad i sam držao da sam. Ne, on je rekao samo ovo, Fučina je stoka jedna grdna. A ovo demokrata si dodao ti? Ne, Milan Ćurčin. Je interesantno da ispričam do kraja ovo, jer o Mijatoviću govorimo, koji je postao, tako reći, glavni policajac u državi Srbiji u vreme... Tvog prijatelja Zorana Đinđića. Zorana Đinđića, da, mog učenika, tako da kažem. Zoran Mijatović me je tada, dakle, mrcvario sa celom ekipom koja se na meni smenjivala tog 5. i 6. oktobra kad su me doveli u državnu bezbednost Kneza Miloša koja je posle srušena. Eto, neke satisfakcije da su bar srušili šta treba da se sruši. Bar nešto što je trebalo da se sruši. Zgrada je srušena, sistem je ostao. Sistem je naravno ostao, ali kad sam ja shvatio šta on hoće da mi otvoreno nudi tu saradnju, ja sam rekao, ti misliš da se ja plašim zatvora, misliš da ćeš mi iz tog straha saterati ili da cinkarim ili da svakojake ponude. Moja glavna briga tokom tog mrcvarenja je bilo da apsolutno svakoga koji je bio pomenut i koga su hteli da uvuku u tobožnju grupu, hteli su da napravi jednu spektakularnu grupu za rušenje, ja sam svakog zaštitio. I na kraju krajeva i od najboljih prijatelja sam tajio od svoje neprijateljske radnje koje sam činio. Nisu uopšte znali za tekstove, nikom govorio nisam. Unapred sam ih štitio od nekog potonjeg svog stradanja da i oni ne budu upleteni. Tako da oni nisu mogli ni da ih uključu u grupu, nego su moje najbolje prijatelje uzeli za svedoke protiv mene. To je isto jedan fantastičan komunistički izum. Oni su se svi časno poneli, tako da u potonjem rešenju u presudi nijedan jedini iskaz svedoka protiv mene nije napisan. I kad me Zoran Mijatović, kad je to video i kad sam mu ja rekao, ti misliš da se plašim zatvora, rekao daj prestani s ovim rasvaranjem i teraj me više tamo, gde si naumio da me odvede. On je presavio tabak i Fićom me direktno, lično odvezao u centralni zatvor. Tu je sada odgovor na pitanje kako sam mu i zašto oprostio. Dok me je vozio Fićom i kad sam ja video obrise, ovako mi kaže Zoran Mijatović, vidiš, kaže, ovde sad ima 2.000 do 3.000 robijaša unutra. Kaže, da na jednu stranu kantara staviš sve njihove pameti, a na drugu svoju pamet, kaže, oni bi svi odleteli u nebo koliko bi ti pretegao na drugu stranu. Taj mi je kompliment uručio on u trenutku kad me je hapsio i vodio u zatvor. Dakle, ja sam tada njemu kazao ovako, ti radiš svoj posao, ja svoj radim, veoma smo se dobro razumeli. Svaka ti čast na tome šta radiš, radiš za to u šta ili veruješ ili što moraš da radiš, ja teram svoje, još ćemo se gledati. E, tako sam ja njemu unapred već oprostio. E, sad, tokom samog robijenja, desio se isto jedan presedan, mnoge stvari su se u mom robijanju desile prvi put. Između oslog, prvi put je bilo da posle mene više nije bio niko na tom nivou. Znači, si poslednji politički osuđenik u Srbiji. Poslednji, da. Poslednji posle mene, posle mi je Đuka, pokojni Miodrag Đukić, pričao kako sam ja poslužio da su u stvari oni mene uhapsili da bi pokazali Herljeviću i Dolancu da i mi imamo srpske nacionaliste i da imamo jednog takvog istaknutog i da smo mi pravoverni jer se razračunavamo sa zlom u svojim redovima. Posle tebe u emigraciju su odlazili Šešelj, Vuk Drašković
I vraćali se sa... Sa tovarima para, da. I niko ih nije ni hapsio, ni saslušavao, nego su im otvorena vrata da dođu na vlast. A ti si zbog toga, iako nisi uzeo pare, završio u zatvor. Nikakve pare, naprotiv, sve me koštalo uvek skupo, ali porodično i probno. Robio si sa ubicama Ranka Rubežića i sa ostalim najznačajnijim kriminalcima tog doba. Da, tad sam ja ušao u te priče, u podzemlje, koje tada nije izbilo. I za prvo veliko ubistvo je bilo ubistvo Ranka Rubežića i to je puklo kroz onaj zatvor, to se sve tamo saznaje i čuje. I sa ubicama, između ostalog, ja sam tamo naravno saživao se sa tim svetom. Koji je tvoj pokret, kako se zove? Ovako, ja sam sada, to sam i napomenuo, osnovao sa narodom iz Gledičkih planina i okolnih gradova, Kruševac, Jagodina, Kraljevo, Vrnjačka Banja, posebno Trstenik, udruženje Samar za dobro Srbije. Dakle, Samar, to je najviši vrh Gledičkih planina i tu sam ja sebi namenio grobno mesto. Da kažem, pošto... Dobro, ali Samar na turskom to znači teret. To znači ono što se stavlja na... Na mazgu. Da... Dobro, mi mazge jesmo. Tako je i ja sam tamo. I još tamo. Hoćeš ti da... Ja ceo života samar. Nosim samar na leđima i jašne me, dakle, svakog, pošto bezbrojnim ljudima stalno pomažem i teško stižem do sebe samoga, ali sam rešio da ja večno sprovedem na samaru, eto, tako da kažem, pošto su to moje zavičajne. Znači, nije dovoljno što nas jašu, nego će nam staviti i samar. Kraj. Pa stavili su nam, ali samo ga kažem, za dobro Srbije, kao što je taj kraj, znači, raspoznao ideju svog procvata kroz ideju dobra Srbije, pod jakim sam nagovaranjima da se po celoj teritoriji Srbije sa tim sufiksom za dobro Srbije, ono, i kad ti neko kaže zdrav si brate, i nazdraviti čašicom ovako, a ti mu odgovaraš ne od Boga ti zdravlje ili Bog ti dao zdravlje, nego za dobro Srbije. I da svi Srbi koji postoje na svetu, kada nazdravljaju u kafani, o slavama, rođendanima, tako jedan drugome uzvraćaju za dobro Srbije. Kraj za dobro Srbije.